domaće ekipe, Aleksandar Linta. Gospodine Linta, treća vezana pobjeda za vaš tim. Da li mislite da ste mogli više i kako komentarišete ovaj meč? Rekli ste treća vezana pobjeda. Treći vezani triumf, izvinite. Treći vezani poraz. Poraz, da, izvinite. Nema veze. Dobro veče i dobrodošli 176. put u sportskom pozdravu. E sad pitate se zašto je prošli put bilo 174, a ovaj put 176, pa zato što je snimljen jedan specijal u OFU koji se negde u sinoć u nekim kasnim večernjim satima, a sve zahvaljujući našem nemarluku, našao na našim profilima. U pitanju je odličan i zaista kvalitetan NBA specijal, koji je moj dragi Nikola ovde prisutni, sa mnom vodio sa našim drugarima Borićem i Gverom. Niđo, dobroveče. Kakvi su utisci sa specijale? Utisci su dobri. Moram da primetim da si postao kao Željko Pantić. On tako na te specijale ne stavlja brojeve, pa onda mu je svaki put broj za dva veći. Pa moramo da krskamo. Što pre dođemo do 200. I da se razilazimo. Moram prvo da se zahvalim Đoletu i Boru koji su uprkos obavezama izdvojili ozbiljno vreme zajedno sa putem tamo i nazad da dođu, da donesu odličnu energiju, da snimimo to i da uslišimo želje slušalaca. Znaš da su se sami pitali nakon emisije u svetskom prvenstvu kad ćemo o košarci, a evo ja nakon toga što sam pričao s njima, oni su zadovoljni emisijom i ostali bi još da nisu morali da idu. I da ne bi, pošto je stvarno potrebalo, jer nismo se dugo sastali, imali smo toliko toga da kažemo, evo da najavim onog, bit će još specijala o košarci. Šta je plan? Plan je da sublimiramo košarkašku sezonu i ovaj NBA playoff što će se desiti do kraja i da onda najavimo ove predolimpijske turnire koji će se održati početkom jula, pa da se okupimo jednom preolimpijskih igara, da rezimiramo te turnire i da najavimo i prognoziramo sam turnir, koji će biti paklen i mnogo kvalitetniji nego u Tokiju, zato što znamo kako je bilo onda, korona, bez publike, mnogo sportista koji se nisu odazvali. Ovog puta će biti spektakl u Parizu, sav glamur koji krasi taj grad. Tako da zaista očekujem dobru košarku i samim tim i nama materijala za još bolje specijale. Tako je, ja moram isto da zahvalit ću se, iako nisam lično učestvovao, ali sam došao da da se javim svakako našim dragim prijateljima. Teo sam napravim fazom da im okrenem ime i prezime, ali neću da radim. Đole i Nikola su zaista nama srcu dragi i ja sam veoma zahvalan što su odvojili ne malo vreme da dođu i da pričaju sa nama, a znam da je to njima uživanje zaista. Mnogo puta su me ljudi u različitim stanjima alkoholisanosti zaustavljali u gradu kada bi neko od mojih drugara rekao, znaš, to su oni što rade sportski pozdrav, i oni kao, to si ti, ja rekao, nažalost, i kaže, da, kao, pa kad će biti NBA, kad će biti, ja rekao, Zemo, ne mogu još NBA, znači, previše lopte u mom životu je trenutno, ne sam trenutno, nego u zadnje vreme, jel? Tako da, ali, znaš kad sam, sad ću ti reći, dok sam slušao vas jučer, znaš ono kao, okej, naravno, mnoga imena su mi bila poznata, ali, znaš ono, hvatao sam se u momentu, jebote, ovaj još igra, ono kao, ok se, ja sećam, bio je mator kad sam ja gledao. Znaš kad sam prestao gledam NBA, sad ću ti reći, jučer, baš sam to razmišljao o tome dok sam tu bio, prestao sam da ga gledam, ono kad je, pa taj moment Lebrona u Majamiju, tu je bilo, to je, tu sezonu već slabo pamtim, posle toga već nisam gledao. To je, znači, do toga Bostonove titule, to da, ono, finalna serija, ko je igrao sa Orlandom finalnu seriju? Da, to se sećam sve, znači, to je neka 2009. 10. tako, kad je Lebron u Majamiju, sad 2010. To je to, da, tu sam već polako obatalio. Tako da, eto, to je do tad, pamtim ja svašta, ali od tad već zaista slabo. Ne mogu, dosta mi je ono što se budim za formulu, ne mogu se budim za NBA, to mi zaista... Sad nisi morao da se budiš.
Da, volim ove termine, jako mi prijaju. A meni je samo kad bi bilo kao koja ono, imaš evropsku trku koja je u 4. I meni je u 4, jer u 3 mi seče ručak, znaš. Ali vidi, dobro, slažem se, seče. Ručak s kojim se ne pitam samo ja, jer ja ne kuvam ga ja. I onda je to, sad te treba da ubrzaš nekog da se skuva i pojede do 3, a nedeljom se malo duže spava, pa dok se nabavi, pa ovo, pa ono. I onda je to... onda znaš, onda ugasim ton, pa ovako na telefon držim uz činiju, znaš, levo na startu. Pa da, ja mislim, mi smo sad nekako, mislim ne sad, ali tokom godina koliko ta manija traje, znaš ono kao, pošto je zaista većina trka u vreme ručka, po našem vremenu, proti ide paralelno, mislim, kako bi ti rekao, znaš, zahvaljujući tehnologiji koja je uznapredovala, jednostavno naš postoji ta mogućnost da pustiš u bilo kom momentu, tako da jel, hvala IT-evcima, nisu svi govna, ima neko da nešto kvalitetno uradio, tako da svaka čast vama na trudu i radu za NBA i treba basketa više, ja se slažem, ali mi smo skromnih kapaciteta, što se tiče, mislim, smo i skromnih kapaciteta, smo mi dali sve što imamo, ne možemo vi još i to da ispratimo, znate vi šta svi gledamo, jebote, znači što koliko utakmica mi pogledamo, a lepo PayPal, Patreon, pa da mi imamo više vremena da gledamo, da ne moramo neke stvari druge da radimo. I a pazi, evo, ja ću uputiti jedan javni poziv, što da ne, ima taj casting couch tu iza tebe, ako neko želi da dođe ovde i da smatra o basketu i misli da je mnogo pametan, ko što i mi mislimo, apsolutno je slobodan da nam se javi putem društvenih mreža, evo sad je letnji prelazni rok, možda ćemo Vuka šutnuti, ja dovesti nekoga, nikad se ne zna kakav trejce može, prišalim se, ne damo Vuka. Javite se da ste na tržištu i LeBron James je na tržištu. Pa eto, to je to. Tako da, to je to. Ali eto, ja sam razmišljao, pazi, mi ako bismo mi taj petak imali slobodan redovno, rezervisit ćemo, ali nisam, ne poznajem direktora, ali vidi, ja ga poznajem, ti malo bolje, ali vidi, ne mora to da bude taj petak, recimo, ne mora bude svaki petak, ne mora da bude samo za basket, nego jednostavno mi sad ipak ako imamo... kažeš manji sport, i gađat ću te. Ne manji, jednostavno kad se desi nešto dobro mimo domaćeg sporta i zaslužuje pažnju, zašto ne bismo posvetili petku, a imamo, Bogu hvala, dovoljno ljudi koji za svaki sport, svaku kenjali, ligu imamo nešto. Tako, apsolutno. Jer pazi, evo, Marko Rojs zaslužuje da se pomene. Ne, zaista i finala evropskih takmičenja, klubskih, futbalskih, jeli, tako dalje. Ne, stalno imam nešto i onda i ni mi ne možemo da sabijemo uvek sve u 2 sata. Pa nema šanse, ljudi, znate više koja je to muka. Mislim, pogotovo, pazi, sad kad se ulazi u završnicu svega, naši, jako je teško. A pazi, to imamo još nedelju dana, će biti frke. I onda već ono ćemo pričati o, ne znam, onda ćemo svi da budemo piksi. Onda ćemo svi da budemo piksi, bukvalno, da. Mislim, mi uvek smo svi piksi, ali dobro. Ali i to imamo. Znači, pazi, moja današnja priprema se na 7 stranica se odnosi, mislim, jel nalazi. Tako da, a gledao sam da skratim maksimalno sve. Čak nekako sam zamislio da se možda ne toliko ne analiziramo baš sve momente utakmica, nego ono da, pošto je sad ostalo još jedno kolo, znaš kao, ovo se desilo, ovo može da se desi do kraja, i ono, znaš kao, ajmo da nekako da ne ulazimo sad šta se baš ono toliko dešavalo, malo možda promenimo koncept, jer jednostavno malo promjena svaka je dobra, pa da vidimo na što će to ličiti, ali jednostavno previše stvari ima. Imamo finale ABA 2 koja se desilo, koje isto moramo isprokomentarisati, imamo našeg Vuka koji je opravdan odsutan, eto to, zato mi ovako pričamo iza leđa, to je stara srpska tradicija. Čovjek prati službeno finale play-offa za rukometaše na Slanoj Bari, gde je utakmica počela pa otprilike kao i mi, gde Vojvodina dočekuje Metaloplastiku, prva utakmica finala, tako da eto, jedan zaista onako ozbiljan spektakl, dve svakako ekipe koje su pokazale najviše, i dve ekipe koje, ja se nadam da će nam pružiti neizvesnu borbu za trofej u maksimalnom broju utakmica. Nadam se da neće biti metla kao što je bilo u ABA ligi, a to ćemo svakako ponos pomenuti. Evo, i za sad je 7-6 koliko vidim, tako da očekivano sa obe strane. Tako je.
Da vidim, imamo li samo... Da, ovako, znači prva utakmica se igra, jel, danas. Druga utakmica će se igrati 26. Znači, eto, za 6 dana, to je nedelja, od 19 časova u hali Zorka u Šapcu, i taj meč će biti isto na TV prenosu kao i ovaj. Šta treba reći? Treba reći, što se tiče rukometa, neće mnogo, to ćemo svakako ostaviti kad Vule dođe sa utiscima. Imat ćemo tada, eto, već dve utakmice odigrane za sledeći put. Ono što treba reći da se Uroš Kodinović uprostio od dresa, od crno-belog dresa, otišao je put Tuluza. Ovaj momak koji je zaista odigrao jednu fantastičnu sezonu, zaista strašno, i etablirao se na evropskom prvenstvu, uzeo trofej s Partizanom posle 10 godina. Tako je. Odigrao dobre partije protiv Španaca za reprezentaciju, zaista, eto, jedan momak koji stvarno ima jednu dobru kvalitetnu sezonu, i svakako mi to želimo i u francuskom prvenstvu u ekipi Toulouse-a. Možemo na ABA ligu. Ne bih puno s rukometom, to ćemo stići kad Vule dođe. Samo kako komentarišeš ovo pojačavanje Partizana u rukometu? Pa vidi, mislim da, što bi rekao Mikel Arteta, trust the process. Mislim da je to zaista jedan proces, i mislim da su negde i oni posle nekih godina, ne mogu reći baš godina, ali nekog perioda lutanja, možda shvatili kojim putem može da se ide. Ono što bi prekaljeni sportski radnici rekli, spoj mladosti i iskustva. Tako da prvo pojačanje je sletelo, što bi se reklo, ajde vidjet ćemo. Neka imena se licitiraju, što je onako poprilično zanimljivo sve, pa da vidimo. Partizan hoće da izazove šampiona, pokazali su da mogu na jedan meč, znači u finalu kupa, je sad ajde da vidimo šta se može na neke duže staze. Pa ne, i hoće malo i evropskog iskoraka u EHF kupu, to je neka ambicija da se bude među 8, što mislim da nije nerealno ako pojačanja opravdaju očekivanja. Pa naravno, i ako ne bude tih nekih baksuznih povreda i nešto što se dešavalo ove sezone, mislim, i Vojvodina i Partizanu, boga mi, tako da mislim da je to realno, mislim da skroz okej, nekako, ne, znaš, meni je to legitimnije, što bi rekli mladi, legit mi je to, ta priča mi je mnogo više legitimnija nego priča košarkaškog kluba Partizan. Pa ne, naravno. Znaš, okej je to, imamo naše klince, imamo, znaš, neke ljude, ne mogu reći baš otpatke, to je ružno reći, ali znaš, imamo nešto, znaš, rehabilitovat ćemo karijeru nekome koje je možda malo posrnuo, ali je još uvijek mlad, i imamo iskusne igrače koji donose kvalitet u presudnim momentima, poput golmana, jel, na primer. Je ključno, Partizan, i kad je bio šampion tamo sa Saletom Brkovićem, i kad je, evo, 10 godina je bez titule, ali on stop stvara reprezentativce. Tako je. Jer i taj Kukić, i Milosavljev, i Trnavac, i svi su bili u Partizanu, znaš. I sad opet Kojadinović, Zečević, Peštić, pa još neki klinci koji nadolaze, isto su tu, znaš. To je poenta svega, taj neki opšti interes koji u košarci zapostavlja. To je razlika koju si i ti hteo, verujem, da spomeneš. Da, znaš, i taj moment, možemo, to ovako lagani šlagvort sam bacio za ABA ligu, taj moment, tako kilogramskog kupovanja igrača i tog nekog instant uspeha koji ti zaista prvo ne dobijaš, nemaš uspeh, to je prva stvar. Jako je diskutabilno da li je uspešno ili nije uspešno, a s druge strane trpeće i trpe mnoge stvari, i biće tu problema, jer svima koji kažu sve to super, kog mladog igrača je košarkaški klub Partizan izbacio u posljednjih godina? Pa nijednog. Tako je. A to je veliki problem. A to je ono što je krasilo košarkaški klub Partizan. Da, Vanja Marinković je do prošle godine i pojave Nikole Jovića iz Mege i sada Majamija bio najmlađi reprezentativac kao 97. godište. Da. Znači, Partizan nije ospazi, ti ne osvajaš, a nisi pravio igrača, s druge strane i ovi što su osvajali nisu pravili igrača. Znači, Čović ima 30 godina, znači, preimenovao je, proleteo FNP, dobio halu kao gradonačelnik, šta sve nije radio, da se ne ponavljam više. Koga si ti, druži, izbacio?
posebno od, od te fuzije kao FMP Zvezda, koga si izbacio? Gudurić, Dobrić i... Znači, ne računa se Davidovac. Davidovac je došao kao igrač sa 20 godina iz Vršca. Uopšte se to ne računa. I evo sad, pazi, Nikola Topić, kojeg je opet etablirala Mega na pozajmici, a ne ti. Znači, i o tome mora da se, da se vode računa. On će biti visoko na draftu u NBA-u zbog Mege, a ne zbog Zvezde. Znači, da nemoj da sad, da sad sebi pripisuju to. I to što igra u Zvezdi, igra je malo pa se povredio, ali na osnovu izveštaja iz Mege i Jonathana Givonija koji dolazi u Srbiju, se kotira u prvih 10 pikova. Doduše u malo slabiji draft generaciji. Eto. Znaš šta su napravili? Sad ću reći šta su napravili Ostoje Milović i Nebojša Čović. Napravili su jednu takvu tenziju koja apsolutno nije normalna i koju, ali to je, vidiš, dođeš do tog momenta koju neko normalan bi trebao da ih uhvati za uši kao malu decu i postoji kažete, alo, da li ste normalni? Ali ti nemaš ko to da uradi, jer tebi je najviši organ ove države je isti takav. E, to je problematika. Ovaj, a neko bi morao da ih uzme za uši, da kaže da li ste normalni. Znači, ajde, došlo je do toga, znaš, kao, uvek su se navijači mrzeli, uvek je bilo svega, to, to stoji zaista i to donekle je razumljivo, nekome, mnogima uglavnom nije, ali to je nešto što je jednostavno tako. Osjećaj pripadnosti je dovoljno jak i tako dalje i tako dalje. To ne vredi, ne vredi puno ovaj objašnjavati i razlagati. To je uvek postoji, uvek će postojati u manjim ili većim ovaj jačinama, ali jednostavno je tako. Ali taj moment nikad, uglavnom se igrači nisu mrzeli. Uglavnom su oni bili okej, okay, uvek znaš ono kao, uvek su oni stariji govorili, a šta se ložite, oni posle idu zajedno na piće. Idu u reprezentaciju, pazi, to isto. Naravno. Ovaj, i sad imaš do toga da je krenulo, ne sad, nego zadnjih godina, sećaš se incidenata, da su počeli, počeli igrači da nasrću jedni na druge. Ali nisu oni, znaš kao, to mi neko mi je rekao, poslao mi je poruku, pa kao, znaš, ne mogu biti uprave krive. Kako ne mogu biti uprave krive, ste normalni. Uprave to rade, pa nisu, igrači su ljudi i oni su pod uticajem i oni čitaju šta se dešava još i više nego... Šta se priča u klubu, ovima drugima, znači kako se ta mržnja raspiruje. Ovaj, znaš, jer nisu, nisu svi Savo Milošević da kažu, ne treba vi da ložite igrače pred derbi kad su svakako naloženi, nego da ih smirite. Tako je. Nisu svi takvi. Jer to, kako je moguće da dve godine uzastopno imamo različite osvajače, okay, ali da dva puta imamo incident koji se završava u policiji, što mi je isto posebno teatralno, to nisu čak ni one tuče ranije, ok, pokuškaju se igrači, onda dva minuta kasnije se ohlade, pruže ruku i igraju dalje, ili, ili u slačionici, ili daju neku ono izjavu da, da ih mediji ne smaraju. Da, da, Kim i Štjepović, mi smo drugari. Da, da, da. A ovo ti sad vidiš da je ovaj ovog čekao, znači, ti imaš incident između njih na drugoj utakmici. Pa imaš šuterski trening pre treću utakmicu gde obe ekipe imaju svoj, svaka svoj termin, jedna za drugom, gde ovaj ovog čeka da izađe iz slačionice, pa, pa, pa je kamera, pa da li je skinut snimak, minut snimka s kamere, nije skinut, ovaj ugao, onaj ugao, pa onda ovaj Smith nesrećni mora da ide u policiju kao svedok. Mislim, ja ne mogu, pa nije čak i to za par pesnička smešno da se, da se ide u policiju. Mislim, svi smo mi učestvali u nečemu u životu, ono, zamisli kad bi to tako krenulo, pa te bi mogo da redovi u policiji. To se zove estradno tužilaštvo, da. Ali... Pa, meni je to... Ali i do incidenta to dolazi zato što se raspiruje tolika mržnja. Znači, to non stop. To je, i, i za prelazni rok naš ove izjave. Ali meni to... Ja ne mogu da smislim Nebojšu Čovića odavno. Ali ne, mož, ne radi on to sam. Ne, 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 ne. Apsolutno Ostoje Milović pleše isti ples. Znaš. Isti ples oni igraju. Nije tu sad kontra, pa da ti kažeš... Oj, znaš, mislim, ajde kažemo da recimo Terzić pleše jednu igru, ali Vazura ga ne prati. Ne, ne, on... on ne radi nešto svoje. Ne, da li je to dobro ili nije dobro? Što bi on rekao, ja sam svoj čovjek, imaju predsjednik i Milorad Vučević. Znači... to je jedna dosta jaka izjava. Reče Vazura i zapali Tompus. Ovaj, ali sve to u redu. Znači, ali onaš, oni, ne, oni se, Partizan se
prvi put ove sezone posle mnogo sezone uhvatio možda delimično tog plesa nakon ovog onog derbija pred kup i tako dalje. Ali to je na što je trajalo jako kratko. Ali Ostoja Milović, Nebojša Čović, oni se vijaju po gradu, jebote. Oni, znači, oni vijaju, mislim, u smislu gostovanja na televizijama. Znači, to je utrkivanje ko će te da bude. Sad ide rasprava, o, kad su gostovali na istoj televiziji, ko je gostovo prvi, a ko... Da, da, to... Znači, ljudi, i, da li ste normalni? Svega osim košarke. Svega osim košarke. Znaš zašto? Znaš zašto? Pazi, a, i ne mogu da... Ajde, ovaj Sferopoulos je stranac, Ivanović ima one svoje bezvezne izjave o feelingu, a ne mogu da izuzme ni Željko Obradović iz toga, kad vidim šta je pričao sad. Umesto da čestitaš, što je ometlan... Pazi, pobedite ljudi šest puta za redom u tri takmičenja. Neki jednom jeste stvarno u jednoj utakmici bilo spornih sudijskih odluka, šta ćemo s ovih pet majstora? Nešta je ovaj, ono što bi rekao Lalat nakon što je doktorirao u Nišu. Rođače, ti bi dao otkaz da imaš obraz. A pazi, da li postoji trener koji, znači, pazi ovo, izgubio si super, najmanje bitno, ali super kup APA Lige od studentskog centra. Bio si 11. u Euroligi, prošle godine si bio 6. Ove godine si možda uložio više nego prošle. Imao si više igrača u rotaciji, ali nisi imao energiju Exuma i Lesora. Izgubio si kup po treći put uzastopno od trećeg različitog trenera Crvene zvezde. Znači, ti imaš kontinuitet, oni dolaze, menjaju se, Čović ih rotira ko čarape. Izbegavaš da igraš KLS, evo sad će tek da igra, i izgubio si ABA ligu, prvi si koji je pretrpeo brejk od 2018. Da. 3-0, znači, pazi, Dule je sa onom ekipom, sa onima Kojonom, Mučenin sa Dalom, sa Tepićem koji izlazi iz povrede leđa, s Milosavljevićem koji izlazi iz povrede ligamenta, otkinuo jednu pobedu. Tako je. Budžet nula, tego, nije dinar ušao klub jer je bilo rečeno dok ne ode Vujošević nema para za Partizan. Znači ti gubiš 3-0 i pazi daješ izjavu koja me podsjetila malo na Mileta Dodika, o, na ono pobijedili smo 42 opštine. Mi smo bili 11. u Euroligi, oni 16. Pa kakve to veze ima sa ABA ligom? To sam upravo, to će biti moj zaključak sad. Zašto dolazi do toga, do te mržnje? Mislim, mnogo stvari dolazi, ali šta je ključno? Ključno je što jedni i drugi, i Ostoja Milović, i Čović, i klub jedan, i klub drugi, i radnici, i tako dalje, i tako dalje. I Nebojša Ilić, i Vladan Tikelić. Apsolutno, svi do jednog, niko nema crtu u ličnosti da preuzme odgovornost. Znači, niko nije rekao, ok, mi smo krivi, ubili su nas, pobedili su nas zaslužno, otkinuli su nas ove sezone. Evo ruke, majstori, vidimo se sledeće godine ili vidimo se u KLS-u, nije bitno. Znači, to se tako radi. Znači, ne može se veći... Ja ne kažem da nije bilo grešaka, sudija bilo je. Da je ono, da li su faulovi, nisu fauli, da li ovo, da li ono. Ali jebe mu mater, doće li neko ikada... Znači, a to je Vladan Milojević. Znači, to su isti ljudi. Znači, hoće li neko reći... To kreće s vrha države. Pa naravno, da hoće li neko reći... Mene su počeli da podsjećaju na njega, majke. Evo, znači, ono što... Mislim, ovi se... Gvero se meni smeje kad ja pošaljem Deliću poruku čestita na tituli. Pre nego što bude, jel, ali jasno. Znači, ali... Kao ovaj, kako se zove? Milovanić. Ali to zaista jeste tako. Znači, brate, pruži ruku. Jesi bolji? Bolji si, svaka čast, radit ćemo da mi budemo bolji. Znači, mene to nervira. Kao i... Ali ispada da svaki sportski kolektiv u ovoj državi to radi. Pa ne, evo ja ću da kažem jedan pozitivan primjer. I to ću kao navijač Partizana da kažem, a to je Ognjen Dobrić, koji je otišao u Virtus i sad, pošto sport klub prenosi Euroligu, a da ne pominjemo kako mediji učestvuju u tome i kakva pitanja postavljaju i traže incident. I sad neka novinarka sport kluba, nije Rada Nikolić, neka mlađa, njega ispituje, ali da Partizan Virtus utakmica. I sad, pa eto, dolaziš ovde, sad ne igraš u Zvezde, dolaziš kod navijača koji te ne vole, koji te vređuju, kako, znaš, i sad ono, hoće da izvuče iz njega, on, ne poznati kako to je, ti derbi su u žaru borbe, ja, ništa ja nikad posebno nisam čuo protiv sebe i to ja igram. I onda ono drugi put, on opet, ne znam ja o čemu vi. Ona treći put i na kraju morala je nakon trećeg puta da ga pusti. Dečko je šmekerski, toliko, ne, ja razumem, on je navio za svoj klub. Ovaj, i to što bude, to je sve u te utakmice, tih 40 minuta, ja nikad nisam imao problem ni sa kim, ni sa vijačima, ni sa igračima. Dečko spustio loptu, kraj, najšmekerski je moć. Koji trener je bio rekao navijač koji plati ulaznicima da pravi viče štaleći? Ko je to rekao? Marko Nikolić? Ko je rekao? Neko od njih je? Nije Marko Nikolić. I mimo je on tih nekih izjava. Da, ali neko je to izjavio. Ali mislim, to jeste u suštini tako. Znači,
ima, dobro, naravno, nemaš pravo sve da radi, ali ovaj, sve da viče, ali, znaš ono, oni su došli, ako on misli da je taktika da navija za svoj klub tako što će ovaj, tebe vređati, tebe izbaciti iz takta, iz koloseka, pa dobro, okej, mislim, ali slažem se, ali to je naš, mi se smejemo Ganguli ovaj, što se sprda, što je teo da ispadne duhovit, pa je rekao da svaki dnevnik, kad čuje svaki dnevnik, misli da počinje rat. Ali, da, mediji imaju veliku ulogu. Mediji su ti koji, zašto? Imali smo Kalinića i Popak da je sad kao neku referentnu sportsku emisiju posle dugo vremena koju imamo na televiziji. Ovaj, zašto oni Nebojši Čoviću nisu stali na vrat? Pa, zašto, oni... zašto niko Nebojši Čoviću ili Ostim Iliću nije stao na vrat i rekao, alo ljudi, osim Darka Plašića, osim Darka Plašića, kom zaista skidamo kapu. Znači, jedini čovjek, pazi, to je ozbiljna borba, ali jedini je rekao, aj sad dosta, hoćete se zaustaviti. Pa čak i taj Tegelti. Ili nebitno sad koga god novinar da ne da. Ne, ali on je udario samo, znaš, on je udario samo na tu jednu stranu. On, znaš šta je, on je odgovorio on dosta tačnih stvari o Nebojši Čoviću, ali znamo da si ti deklarirani deklarisani partizanovac. A ti kad je, znaš šta, ti se kad je bilo ona glupost, no pitajte predsednika, kad je Tegeltija to držao s Ostojom, pa onda ne sme da postavi pitanja koje se stvarno pošalju, o nekim kritikama, o financijama, koliki je dug, gde ja izveštaju APR-u, nego su izvlačili pitanje neke žene kao da li je ukus kokica u areni u odnosu na Pionir i ne znam nije šta. Eto, majstor, a reci ti, Ostoji, kao što je Plavšić, kao teški zvezdaš koji je u toj hali proveo neko vreme, rekao Čoviću. E, to je point. Da. Tako je. Ali to je onda razlika u novinarima. Ne, zaista, apel je da se to smiri i nismo mi jedini daleko od toga. Treba opet da se igra KLS, šta mislim, ja ne očekuje sigurno... Pa šta će biti u KLS-u? Pa ne, šta će da bude? Će opet biti policija. Mislim, prijave. Pa... Neko će, šta će, opet neko za škrvave. Igra će ova rekreativna polufinala s FMP-om i Megom. I onda opet, međusobno... I onda opet ratno stanje. Mislim, ne znam, ali nije dobro, jako mi se ne sviđa, jako mi se gadi i moram priznati da zato i ne gledam. Ne, i stalno, pa stalno teren je da se bira neka strana, znaš, kao ko je prvi počeo, da li je ovaj, znaš. To ti je stogodišnji rat, znaš, kad su postojali su ljudi u stogodišnjem ratu koji su obilazili ljude i podsjećali ih zašto se ratuje. E, to ti je to. Da. Znaš, to je bukvalno to. Hoćemo na ABA 2. Miš još nešto kažeš za ovo, nemaš. Ne, pa ne zaslužuju ni ovoliko, ali ajde. Da, a malo smo i kritikovali, ali u svakom slučaju čestitamo navijačima Crvene zvezde na osvojenoj tituli oba ligi. Ne može da bude nezasluženo 3-0. Ne, naravno, apsolutno. Ne, stvarno, mnogo je patetičnih navijača Partizana. Ja uvek polazim od jednih i drugih, ali da. A pa ne, mene ovi ne zanimaju, ja hoću da ovima se bavim. Stvarno je previše te patetike. Pa sad ovo kačanje 100.000 slika na Nelija, heroja, mislim. A kad je Nelson udario Milutinova, onda zumeš te li su glavu da mu otkine. Mislim, užas je. Užas je. Tako da, ABA 2 je malo neka lepša priča. Ipak. Jeste. Spartak i Subotice prvi put u istoriji ABA lige će igrati dve odlične utakmice finala, dve pobjede Spartaka, obe potpuno zaslužene. Deluje da je na kraju ipak presudio malo širi roster. U drugoj utakmici u Subotici Spartak je takođe pobedio Vojvodinu, bilo je 80-74, znači ukupni rezultat 154-147. Zaista su domaći kontrolisali meč, konstantno su vodili prednost, nije ni jedno prešlo dvocifrenu razliku, ali su zaista konstantno bili u osnovu otprilike slično kao i u meču u Novom Sadu. U četvrtoj četvrtini Vojvodina jeste spustila na dva poena i to je bilo najbliže što su prišli, ali onda Spartak odbija nalet, ide na plus 9 i tu čak malo dolazi do neke drame u posljednju minutu kada je Bumbić pogodio trojku i spustio na jedan razlike, međutim na kraju su igrači Spartak bolje dvojku, pa su onda i bilo i pod faulom i tako dalje i tako dalje. Na kraju zaista odlična serija Spartaka, odlična sezona Spartaka i apsolutno zasluženo će igrati u ABA ligi. Treba reći da je najefikasniji bio Filip Barna sa 21 poenom, najkorisniji po indeksu bio je Marko Tejić, tako da dvocifren je bio i Gordić koji zaista onako kroji napade Spartaka. Tako je, dosta poznatih u obe ekipe.
Spartak je lep primer uloženog i opravdanog. Novac je uložen, oni su rekli mi napadamo ABA ligu i ostvarili. Drugi meč sam bio sprečen da gledam, nažalost. Prva utakmica je bila fenomenalna. Toliko dobrih košarkaških elemenata, nekih i mlađih nada i starih asova, bilo je lepo gledati i Gordića i Zorana Nikolića, osvajača ABA lige s budućnošću, ko se seća kako je igrao za Aleksandra Džikića tada na pozicijama 4 i 5 i uništio Crvenu zvezdu iz drugog plana. Tako da stvarno ovako neki moravljeni asovi, ja se nadam samo da će Spartak prvo stvarno verujem da imaju kvalitet da ostanu u ABA ligi i da se ta dominacija srpske košarke u regionu potvrdi, a drugo što Spartak je bio, i Spartak je potekao recimo Nikola Kalinić, Dragan Tarlać, Spartak je dobra sredina za razvoj mladih igrača. Ja se zaista nadam da će biti dogodinu Spartaku neka dva potencijalna reprezentativca, znači neki momci koji mogu zaobilaznim putem da prave karijeru, kao što je to recimo Stefan Jović radio u Radničkom, znači on je šta, 24 godine smo saznali za njega. Tako je. Tako da nije, a i Novi Sad je dobra sredina za razvoj, Vojvodina neće igrati ABA ligu, ali je pokazala da ima kvalitet za istu. To je ono što nju čeka sledeće godine. Nadam se da ih to neće obeshrabriti, zato što mislim, pričali smo već o njima, rade dobre stvari, podižu se, ulaže se, a pazi, ne razbacuje se, ulaže se, ali ti vidiš kako, ok, postoji stranac, postoji mladi igrač za razvoj, postoji Beslać koji je prodat, 150.000 evra u košarci za Vojvodinu nije malo. Nije malo stvar, da. Tako da vodi se računa, Rebrača je šta god ko misli o njemu, u nekom političkom angažmanu, on je napravio posao tu. Treba reći da je Rebrač bio udaljen sa utakmice finalne utakmice ove druge zato što je protestovao zbog suđenja, a treba reći da je čak pet igrača Vojvodine meč završilo ranije zbog pet ličnih, a to su igrači koji su veoma bitni u rotaciji, Banjac, Johnson, Zoran Nikolić, upravo pomenut, jel, Vučetić i Savić, tako da na primjer u Spartaku je pet faulova imao samo Barna, pa onako Novosađe nije imao nekog razloga da se bune, ali što se kaže Nikola, zaista u obe utakmice je Spartak bio mnogo, mnogo bolji i dominantniji i za obe odigrane utakmice su tokom zaista većinskog 90% vremena su vodili, samo je Vojvodina u onom jednom kratkom periodu u prvoj utakmici bila u prednosti. Ono što treba reći, treba je da je ovom utakmicom i ovom pobedom Spartaka poznat sastav ABA ligi za narednu sezonu. Nju će iz Srbije činiti Crvena zvezda, Partizan, Mega, FNP, Borac, Čačak, Spartak, Subotica. Iz Crne Gore će tu biti Budućnost, Studentski centar i Mornar, dok iz Hrvatske Zadar, Split, Cibona, Slovenija, Cedevita, Olimpija, Krka, Bosnu i Hercegovinu predstavlja samo Igokeja, a Ujedinjene Arapske Emirate će predstavljati Dubaji. To je, eto, sastav ABA lige za narednu sezonu. Vidjet ćemo kako će to izgledati sa Dubajem. Onako, vidjet ćemo. Sve u svemu, bio je već Makabi dva puta, tako da ništa mi novo nećemo to vidjeti. Pa dobro, da, bio je Makabi koji je ipak ozbiljno ime, znaš sad, od Dubaja. Makabi ipak privlači pažnju, znaš sad. Vidjet ćemo, ne, znaš, pitanje je... Pa, zavisi igrača koji dovedu. Naravno, da, mislim, ipak onako, vidjet ćemo sve u svemu. Jer igrači poput, dobro, neće pristati Mike James koji ima još neke ambicije, ali igrači tog ranga i još neki stari igrači imaju ponude Dubaja. I srpski igrači i poznati stranci. I Pešić da bude trener, znaš. To ipak privlači pažnju. Ako ti dođe Nando De Colo... Da, svakako. Tako da, eto. ABA je gotova, okrećemo se KLS-u koji smo više puta rekli da je besmislen, ali mi smo krivi za to što je besmislen i što je sistem takav kakav jeste i što je njegova vrednost značajno opala, a kvalitet pa evo, zapravo je... Da se sad igra ona stara završnica KLS-u sa 8 ekipa, svako sa svakim 14 kola i play-off, ja bih taj petak posvetio KLS-u. Imao bih ljude koji će doći ovdje o istom da priče. Ne, apsolutno. Pa šta, možeš misliti, pogledaš 4 utakmice i pričaš. Razumeš? Da. Mnogo manje vremena nego za Superligu Srbije što se u fudbalu. Zato ti kažem. Da. Ne, svakako. Šta još imamo da kažemo? Imamo da kažemo da je... Imam ja da pohvalim. Ajde. Da pohvalim naše kadete koji su startovali na evropsko prvenstvo na Kipru, tako da savladali su Ukrajinu 1-0, strelcem Dušana Makevića. Strelac je bio Dušan Makević. Izvinjavam se, pozdravljamo našeg dragog jezdu koji je tamo kao član stručnog štaba. I želimo našoj reprezentaciji svu sreću
ova generacija može da napravi visok plasman. Bore se čak sa bremenom favorita u grupi, pa ćemo vidjeti dalje, ali je moguće završnica. Ajde još kad smo već krenuli da hvalimo, hteo bih da kažem jednu stvar, da od 1. do 8. će u Sarajevu biti evropsko prvenstvo u mini fudbalu, gde učestvuje i naša reprezentacija, i ja sam imao tu čast da podelim deo termina sa reprezentacijom. Inače, reprezentacija trenira na Petrici u terminu posle Retosa, jer gledaju nas uče, pa onda onda tamo. Nisam znao da imam ja potencijalno gosta tu. Tako je. A ima tu ozbiljnih imena. Nismo se skoro čuli, ali sadašnji predsednik Siniša Milanov je poznanik, tako da... Grupa Bugarska, Srbija, Gruzija i Portugal nije laka, ali momci veruju, onako optimistični su i veruju apsolutno u prolazak, tako da eto, puno sreće i njima, to ćemo svakako ispratiti. A treba reći da je Dragan Stojković Pixi objavio širi spisak, i to bi voleo da malo prokomentarišemo pre nego što se bacimo na Superligu Srbije. Širi spisak 35 igrača, ja ću kratko pročitati, brzo tačnije, pa ćemo malo da komentarišemo. 35 igrača, golmani Vanja Milinković-Savić, Predrag Rajković, Đorđe Petrić, Aleksandar Jovanović. Iskreno, ja bih da otpadne Rajkovića, da Jovanović, Petrović i Savić, i Milinković Savić tačnije, idu na prvenstvo. Mislim da bi to bilo onako lepo. Pa, bilo, vidi, razumem, ali znaš kako, jedno vreme smo se bili zastali Rajković, ali ja ću ti reći da ima odličnu sezonu. Ne, ima, apsolutno, ne sporim, ali vidi. Svakako su Petrović i Vanja Milinković Savić još bolji, perspektivni, Rajković je tu treći golman. Ali tu mi smo sad najmanje, još pazi da Svilar nije odbio, da. A pazi, sad je jača konkurencija na golu u Srbiji nego u Belgiji, jer Svilar tamo hoće da brani zašto Kurtu muče povred, a ovamo su svi zdravi, igraju. Sad ti ne znaš ko je bolji od ove trojice, Rajković i Jovanović, pazi kakvi golmani su ti, četvrti i peti izbor zapravo, da, po kvalitetu. Pazi, to je neko u Srbiji nešto, to jezda kad dođe sa Kipra, pa da pričamo o turniru, pa će nam on možda malo više pojasniti ko i kako u Srbiji dobro radi sa golmanima, jer imamo i Katića i Veljka Ilića, i baš ne moramo da brinemo, pa i Krunića, i da, i mislim pismene golmane, znači koji nisu samo puki linijaši, to neko nešto radi u Srbiji, to očigledno, vidi se. Ajde da vidimo ko i kako da na ostalim pozicijama napravimo taj ekstra kvalitet. Da li postoji ograničenje za širi spisak? Ja sam to nešto razmišljao, ali mogu onda se stavi 50 ljudi pa da ispusti na dvaje? To ne znam. To je dobro pitanje naš. Ako ne postoji ograničenje, ja bih kao petog dodao Vladu Stojkovića. Samo čovjek da se pojavi. Inače, dobio sam preporuku za podcast, čovjek koji je tetovirao reprezentativce. Znači, nisam stigao da poslušam, ali hoću. Pazi, pritom čovjek koji nema znači ne prati sport, on kaže došao Matija Kežman, on ne zna ko je Matija Kežman u tom prime time-u, jel, ono, početkom 2000. godina, znači nema pojma ko je, Kolarov i tako dalje, znači on kao dobijem kartu da gledam Barcelonu, i kaže ja sedim, ja ne znam, znaš, ko Kosovi ljudi, šta je, sedi u prvom redu na Camp Nou, Messi ispred njega trči, ono kao ovi skaču preko njega, ono da se slikaju, da ovo, da ono, znaš, ko alo ljudi, kao ajde, opustite se. Tako da, eto, jedna zanimljiva, ako neko bude zainteresovan, nek se javi u poruci, pa ću proslediti link. Tako da, ja bih Vladu Stojkovića, samo eto, da dođe tu malo, mislim da je potrebno to, ta iskustva, da im pokaže kako ne treba da se ponašaju na prvenstvu. Tako da, eto, to je onako moja neka želja, mislim da on možda doprinese. Onda bude ko Žakula što je bio u Vojvodini, naš, ono, trener golman, razumeš, ali ono, kad nema ko da odigra finale kupa, čovjek stane na gol, skine penal da se ne baci, to je to. Nema priče dalje. Odbrana: Strahinja Pavlović, Salzburg, Nikola Milenković, Fiorentina, Miloš Veljković, Werder Bremen, Srđan Babi, Spartak Moskva, Uroš Spajić, Crvena Zvezda, Bože sačuvaj, Strahinja Eraković, Zenit, Nemanja Stojić, TSC i Jan Carlo Simić, Milan.
Pa dobro, ajde i čitaj sve ostalo pa ćemo onda. Aha, dobro, mislim da idemo ako po segmentima. Pa ne, ajde ako hoćeš. Zato što ima jako puno ovih u veznom redu, da se ne bi pogubili posle. A vidi, ti nemaš ni drugo ni bolje. Da, ali jako je tužno kad imaš Uroša Spajića na spisku reprezentacije, onda kažeš da, nemaš. Ali gledaj, Spajić nije toliko imao, imali smo i kritični, imao je dečko povredu ligamenata, imao je pre toga, je on igrao dobro inostranstvo, sasvim korektno. On je imao dobro proleće u Crvenoj zvezdi i u derbijima, tako da ne bi mi svakako bio prvi izbor, ali da je to sad toliko sporno, čak i nije. Ja bih pohvalio za Stojića koji je, e vidiš, recimo on je kao profil nešto novo što možemo da imamo na centralnom štoperu. Jer ako bismo imali tako smirenog centralnog štopera koji ima pas, onda ovo igrači koji imamo sa dobrim fizičkim karakteristikama na boku, Milenković, Pavlović, Eraković, pa i Srđan Babić, onda bi to moglo bolje da izgleda. Znači, pohvala je što selektor to stvarno dobro radi od početka, igrače iz domaće lige tako nagradi tu i tamo nekim pozivom da im pokaže, e, vidim da napreduješ, pratim, računam za tebe, ali ajde evo Stojića stavi u 26. Ajde jednu utakmicu mu daj na turniru. A pa, ali apsolutno ima prostora za to. Pa ima, zato što ne, jer gledaj, Stojić je neko koji je sjajan igra u Evropi. I sad, što je fora, da on ne igra u TSC, nego da igra kao Erhan Mašović u Bohumu, onda bi bilo zove ga što ga ne zoveš igra Bundesligu. Tako. Znaš, a Stojić kad napravi transfer, onda će biti pa da, e, treba da ga zove igra tamo i tamo. Ne, ljudi, nije to bitno. Ako neko igra dobro, on igra dobro gde god. Ne, apsolutno. A ovaj potez, Jan Karlo Simić? Pa, zato što je mlad u Milanu i čim dobije minute Jan Karlo, ne očekujem da bude na turniru, ali čim dobije minute negde, biće u timu. Stvarno interesantan momak, ali bazi, znaš, pričamo o Milanu, mislim. Da. Kraju krajeva, onda kad on je ušao kao, kad je bilo mnogo povreda, Pioli mu je dao minuti na zadnjem vezu, on je dao gol za pobed, znaš. Znači, radi se o pismenom igraču. A, da, kad smo kod Strahinje Pavlovića i Red Bull Salzburga, treba reći Salzburg izgubio titulu u Austriji. Pa, čini su kupili tri Srbina, mislim. Pa, da, Šturm iz Graca je šampion, tako da eto, prekinuli su dominaciju Red Bull Salzburga. Vezni red tu ima ubedljivo najviše igrača i tu je onako baš široko i šareno. Saša Lukić Fulam, Nemanja Gudelj Sevilla, Nemanja Maksimović Hetafe, Ivan Ilić Torino, Saša Djelar CSKA Moskva, Srđan Mijailović Crvena zvezda, Sergej Milinković Savić Al Hilal, Dušan Tadić Fenerbahče, Aleksandar Čirković TSC, Lazar Samadžić Udinese, Veljko Birmančević Sparta Prag, Filip Kostić Juventus, Filip Mladenović Panathinaikos, Matija Gluščević Radnički Kragujevac, Andrija Živković PAOK, čestitam na tituli, Mijat Gaćinović AEK i Nemanja Radonjić Majorka. Pa, ono što mi je najdraže, selektor je ranije hvalio Gluščevića i on je 2005. godište momak i interesuje se s razlogom i Partizan i Crvena zvezda za njega. Njegovih 5 minuta će doći, ali ono što ni on sam možda nije očekivao, to je Aleksandar Ćirković. To mi je najdraže, jer znamo da momak ne vidi na jedno oko. Najbolji jedan na jedan igrač u ligi, našoj ligi godinama. Da. I dobro mladi dalje i on bi sigurno igrao jaču ligu, nego su se klubovi brinuli hoće li proći preglede i neće. Krila Sovjetov mu je dala šansu nakon Voždovca i potom mu je TSC dao šansu i otkupio. Tako da to je nešto najzasluženije, onako primjer kako se treba boriti. Hteo bih tu samo jednu pauzu napravim. Imao sam pre neki dan zaista veliko čast i zadovoljstvo da upoznam lično jednog čovjeka kog smo zaista gledali mnogo na televiziji, fudbaler je u pitanju, se sreću kome se radi. Bio je reprezentativac naše države, mi kao SCG nostalgičari. I čovjek koji je tada meni kao klincu je bilo nejasno. Znaš, koliko jebote je on dobar kad je on kapiten jednog tima u Premier ligi, a ne radi se o Nemanji Vidiću. Znaš koje je pitanje? Pa znam, Dejan Stefanović Portsmouth, pa kako? Tako je. Pazi ovako, Dejan Stefanović se pojavio kod mene na pregledu prošle nedelje, mislim da je to bio petak ili subota. I Dejan Stefanović, subota je bilo, i Dejan Stefanović radi pregled i Dejan Stefanović kaže ja imam urođeni problem isto tako, slično kao Ćirković, ne vidim na desno oko. I ja sam ostao u šoku i ponovo sam ga pitao da li je to vama od rođenja i on je rekao da. I onda sam ja stao, a kako je moguće da, znači napravili ste ozbiljnu evropsku karijeru, pazi, čovjek bio kapitan Portsmouth, da se mi zjebamo, u vremenu kad je Portsmouth nešto značio u Premier ligi. Portsmouth bio osmi na tabeli. Tako je.
Znači, nije tu bila borba za opstanak. Ovaj, pritom igrao za reprezentaciju i tako dalje, i tako dalje. Mislim, ja bih u Zvezdi bio dobar i mislim, sve to stoji. Ja? Odlična karijera. Tako je. I Norwich, i Fulham, i tako dalje, i tako dalje. I ja pitam, pa kako to? A recimo sad, evo, Ćirković ima problem sa tim, ovaj, da ne može. Kaže, jednostavno, nije, nisu bili toliko strogi pregledi. I to je ono što je bilo. Ne može reći da se nije vodilo računa, ali nije bilo toliko strogo. I jednostavno, prolazilo je. Ali eto, zamisli sad da je Dejan Stefanović rođen, eto koliko, 20-ak, 30 godina kasnije, bio uskraćen za jednu ozbiljnu karijeru. Ozbiljno uskraćen. Da. On je 74. Ko je Ćirković i ko je? On je 90. 2001. 2001. Dobro, eto da. Ovaj. Znači, eto, to je 30 godina. Dva, da, aj, ha, to je 30 godina. 30 godina razlike, da, manje više. Ovaj. Znaš, zaista bi bio uskraćen za... To ono što Karakašić kaže, da sam se rodio 20 godina kasnije i imao bi sva zlata sveta, mislim. Da. Tako da, eto, to sam htio da podelim samo, jer ono mi bilo je šokantno i prosto neverovatno da... Znaš kao, a kakav talenat je Aleksandar Ćirković, kakvo znanje i kakav talenat. Ja bih volio da ode na prvenstvo, ja bih volio da zaista neko od igrača ovaj, Superlige Srbije nađe. Mi smo pričali o tome da nama treba nešto novo i ja mislim da nam treba posebno, evo Filip Đuričić je rekao da je kraj. Jedan dobar momak, igrač uloge koji je imao i dobrih momenata, koristio svoju ulogu u igri bez lopte pre svega i napadanjem prostora, krpio čak i desnog spoljnog kad je trebalo. I što je, evo, mi recimo sad nama tu fale igrači. Taj, pazi, imaš, znači, 26 igrača da vodiš. Imaš te tri utakmice. Četiri najbolja treće plasirana prolazi grupu. Znači, ipak, da jednu utakmicu pobediš, recimo Sloveniju, postoje šanse da se ti nađeš među 16. Imaš jednu utakmicu u nokautu, imaš pet izmena i šestu u produžetku. Pa daj tog nekog koga niko ne zna, koga nije skautirao, razumeš? Ovaj, što kaže Veselin Vujović, povedeš nekog koga Španci ne znaju. Daj te recimo Ćirković, daj misli Ćirkovića, igraš produžetak s nekim i 105. minut i dalje nerešeno ubaciš njega i nikoga ne zna, ono preore levu stranu terena. Ćirković, Gluščević, neko, znači samo da daj mu šansu. Znaš, nemoj da ima ona rečenica Pixija, ako mene se u tim teško ulazi ili se teško izlazi, a to nije uvek dobro. Dobro, da. I ne možeš ti da igraš sa timom iz 2021. koji je tad strašno igrao, ali su svi igrali za svoje klubove. Bar 65 minuta. Ili su bili ono ekstra džokeri. Ovo sad... Nije, pazim. Znači, nije to nikakav problem. Eto, recimo, kako sad vidi Zdjelara, nije ga vidio ovde kad je orao u Partizanu. Da. Ja ne vidim šta on igra sad tamo u CSKA koji ne igra i Evropu i... Da. Znači, nije to toliko više nivo fudbala Ruska liga. Ne da nije, nego je daleko, daleko isto. Daleko isto bilo čega. Tako da opet, mi na tim, eto, da mi na tim šesticama imamo kvantitet, nemamo kvalitet. Ranko Stojić je na areni to objasnio bolje od mene i zašto su bili bitni i Pavlović i Bajčetić. Da se stvarno da sve što može, mada mislim da se i dalo da igraju za nas, ali momci prosto neće. Tu nam fali talenta. Treba da nadomestimo nekom borbenošću i taktičkom pismenošću ako možemo. Imamo Tadića i Sergeja na dve pozicije iza napadača, s tim što će Sergeja u nekim momentima Pixi vjerovatno povlačiti. To često i nije dobro zbog njegove igre u defanzivi, ali eto. I imamo eto... Imamo napadače, da, to smo ostali dužni. Aleksandar Mitrović, Al Hilal, Dušan Vlahović, Juventus, Luka Jović, Milan, Petar Ratkov, Red Bull Salzburg, Mihajlo Ivanović, Vojvodina i Samet Baždar Partizan. Ko Mihajlo je zaslužio isto taj šeg spisa. Baš da se primeti. To je ono kad je... Pixi stvarno ima taj moment da prepozna ekstra talent i ko može da bude igrač. I, čudi me čak i da nije stavio Igora Miladinovića kojeg je hvalio, samo da bude tu. Ne verujem da će mi Ivanović i Baždar ići na turnir, ali ja njih očekujem u narednih kvalifikacijama. Pazi, imaš Ligu nacija gde ono rezultat nije prioritet, a igraš opet s jakim ekipama. Znaš, nije Liga nacija bitna kao kvalifikacija za svetsko prvenstvo. E, ja bih tu vodio. Uvek od tih šest utakmica, uvek bi mi pola sata dobio neko od ovih. Znači, Baždar, Ivanović, Gluščević, Igor Miladinović, Ratkov, Ćirković, Stojić, Belić, Mihajlo Ilić, Kosta Nedeljković, Jovan Mijatović, znači nije da nema. Mislim da imamo među milenijalcima jednu strašnu potencijalnu generaciju,
ali ovi stvarno nekih igrača sam se baš zasitio. Iako su to većinom korektni momci i uvek se odozivaju i žele da igraju za reprezentaciju. To nikad nije bilo sporno kod njih. Ali ja sam ih se zasitio jer nemaju, ne mogu u tim godinama i klubovima, a već samo je Salzburg tu razvojni klub od klubova da igraju naši igrači. Ne vidim ko će napreduje. Kako će kako sad Gudelj da napreduje? Kako, gde će Gudelj, Lukić i Račić da napreduju? Ajde, Račića nije ni zvao. Nemanja Maksimović, šta će on novo da donese? Ništa. Marfić. Ne možemo da ga vodimo veći to što je dao gol na Novom Zelandu. Da, da, pa bukvalno je, da, to je to, zbog toga ga i vodimo. Znaš, meni je ono ovako drag, uvek će mi biti drag zbog tog turnira i zbog toga što ću, znam da će da sve od sebe kad uđe, ali šta će ti doneti? A poznat je igrač skautiran, igra u Hetafe, u svi ga znaju i znaju mu vrline i mane, šta će ti novo doneti? Ah, da, tako je, nažalost. Meni tu fale Belić i Đakovac na širem spisku. Da, mislim, čak realno, meni Đakovac pre Srđana Mijailovića, koji, mislim, ne shvatam poentu njegovu. Šta će ti doneti? Ne, mislim, ne znam, ajde kao da ga nagradiš nešto, ali, pa nisu čak njegove partije u Crvenoj zvezdi bile takve da ga nagradiš pozivom u reprezentaciju. Pa nisu. Ako Spajićeve jesu, ja ne vidim kako Mijailović jesu. Spajić ima više smisla i da je zdrav, ima smisla Kosta Nedeljković. Ovo meni Srđan Milović nema smisla poziv u reprezentaciju, ali ajde dobro, ovaj. Ne vidim, mislim, ja znam da se on neće naći na konačnom spisku, ali nije mi jasno zašto nisi nagradio tog nekog Đakovca koji je 10 puta izjavio da hoće da igra za našu reprezentaciju. 26 imena, možda će neko će se od ovih i naći, čak. Pa neko hoće, ali ako to bude Srđan Milović, onda mislim zaista. Pa ne, kao pokriva više pozicija, al to su ga, znaš. A da. On nije taktički neki. To nismo Đigu zvali, al dobio pas, jeste. A on već igra za Burkinu Faso, on samo... Da, da, mislim. A mislim, eto, tebi je Điga nagrađen dobrim partijama, dobio novi ugovor u Zvezdu. Šta je on uradio da... Nije to novi ugovor, on je otkupljen za 2,5 miliona eura. Tako, istina, zapravo, da, još gore, još crnje. Mislim, da, ne malo mi nije jasno, ali a, dobro. Ništa, ako Partizan... Ja čekam derbi, ako Partizan zameni Saldanju, nađe agresivnog špica... Ili Baždar možda ipak ostane, upropastit će ga u derbiju, eto, to je to, razumeš. Pa ne, zaista ne znam šta bih rekao. Možemo na Superligu? Može. Pardon. Prva utakmica koju smo imali prilike pratimo u play-offu, počet ćemo sa play-offom, je bila utakmica koja se igrala jako ružnom, po jako ružnom vremenu i jako ružnom terminu. U pitanju je bio četvrtak i... Baš je bilo nezgodno, mislim, jasno je da su Vojvodina i Zvezda igrali u četvrtak zbog finala kupa, ali ne vidim zašto je finale kupa moralo bude utorak, to je prva stvar. Drugo, ne vidim zašto je finale kupa, zašto su ovi morali igrati u četvrtak. Malo mi je to sve bez veze, mislim da se moglo igrati subota i sreda, nije da igraju finale Lige šampiona, malo je sve to zaista onako poprilično bez veze, a pričat ćemo o toj utakmici kupa, kontaktirao me momak koji je hteo da ode na utakmicu, pa je objasnio kako je zapravo problematika, a da ne odeš organizovano preko klubova. 0-0. Rezultat je, onako, bi reklo se mršavo, međutim, dobra dinamična utakmica, ali nažalost, bez golova. I jedni i drugi su u tom momentu možda propustili šansu, međutim zbog svega onoga što se desilo kasnije i rezultata, Kragujevac je svakako obezbedio Evropu prvi put u istoriji i u 101. godini postojanja izaći će u Evropu i to je zaista za svaku pohvalu, za svaku čestitku. Ja sam uputio čestitku ispred ove male redakcije, jer zaista cijele sezone, i ne samo ove nego i prošle, smo ih pratili i navijali za njih i drago nam je što će imati šansu da ukrste koplja sa nekim iz Evrope i što da ne, da donesu neki bod u koeficijentu kolektivnom, tako da zaista svaka čast. Šta reći? Da, ono šta je utakmica koja je dovela do toga, to je poraz Čukaričkog jela od Partizana koji se desio dan kasnije. Tako da, loše vreme, opet solidno ispunjene tribine, iako je bilo loše vreme i loše, zaista je loš termin. Tako da, jedna lepa utakmica. Ono što mislim da onako, navijači Vojvodine baš malo nisu sad navikli u poslednje vreme da Vojvodina ne da gol i da to bude ovako mršavo. A onako, možda čak mala strepnja i mala euforija možda splasla pred finale kupa. Nije Boga.
Misliš? Nije, zato što traže karte, imaju dobro proleće, žele taj trofej, dobra energija, neki novi dobri igrači, Mandarić koji garantuje budžet, novac, pojačanja, zove ozbiljna imena, imam čak neke informacije, ali nisu još toliko pouzdane. Tako da i koliko sam čuo, ozbiljan novac svakom igraču u Vojvodini sleduje za osvojen kup. Što je dobro da ne bi bilo statiranja, jel, u Loznici? Ne, neće biti. Neće biti i koliko sam čuo, trebalo bi navodno da sudi Srđan Jovanović. To je navodna priča, mislim da se još uvijek ne zna. Da. Ako to bude, to će biti odlična utakmica, da vidimo i taj teren, ja se nadam da je to konačno napravljeno kako treba, da je podloga dobra, da će ambijent biti pravi, dostojan finala kupa. Ali mislim da u Vojvodini, znaš kako, to je bod u Kragujevcu, oni su više entuzijazmi spasno zbog toga, nisu znali šta će biti na Banovom brdu, jer Partizan je toliko loše igrao da su više ljudi mislili da će Čukarički da pobedi. I onda su u Vojvodini bili u strahu šta će biti za ako izgube i finale kupa i peto mesto. Međutim, to je sad je malo bolja pozicija za njih i Bandović je dobio novi ugovor. Tako je, to ono što smo najavili prošli put. Zasluženo. Apsolutno. Mi nismo znali šta da očekujemo. Zbog svega što je Zbiljić radio, mi smo imali, ne zbog Bandovića, zbog Zbiljića, da. Manja očekivanja, čovjek nas je tako demantovao. A pazi, njemu je opet, malo se i mi ponavljamo, jedan gol, gdje je mogao biti, za milimetar nije bio ofsajd, mu je okrenuo sezonu. Neverovatno je kako igraju tada. Znači, i rezultati, i dominacija. Znači, koliko ti malo treba. Malo ti treba. Uvijek malo fali što sreću kvari. Pazi, eto, tog Ivanovića, potencijalnog reprezentativca, on je etablirao. Da, ne. Pazi, nemoj da se iznenadiš da Njegoš Petrović dobije poziv u sljedećem ciklusu. Pa vidi, ako nastavi da igra ovako, ako Vojvodina napravi bilo kakav iskorak u Evropi, da ne rukne baš u prvom kolu, zašto da ne? Ili tako igrao, dominirao u ligi, opet će obezbediti neki transfer, možda u klubu, ne tako jaku ligu, ali u klubu kojem će više igrati, što ne bi dobio poziv. Meni se, apropo ove priče svega, meni se sviđa taj moment da igrači iz naše lige dobijaju šansu, pa makar to bilo na širem spisku, ali da im se pokaže da su na oku, to je ono što Hrvati rade, što znači to svi, kaže, rade. To svi rade, naravno, da, ali recimo aj sad tu naši lokalci, znaš kao, Marko Livaja rekao, ali ljudi, ja sam isto ovakvu sezonu imao u Ajku, ali u Ajku me niko nije gledao, ali sad sam tu, kod kuće sam, razumeš, oči, mediji su uprti u mene i zato je još je neophodnije da imamo još više programa, još više vremena posvećenog tome, jer, znaš ono, još više priče u Glušćeviću, Aleksiću, ome, onome, razumeš da tu sad sam nadam se. Selektor je pohvalio Aleksića, evo, rekao je sigurno će biti reprezentativac i selektor ide na utakmice. Tako je. To je ono što je, pa to je ona priča o Saši Đorđeviću i Stefanu Joviću. Ja sam to pričao u emisiji. Mislim da ne, nisi. Saša Đorđević pred turnir 2014. otišao na neku utakmicu Radničkog iz Kragujevca. I to pazi, Jović, možda je čak, nisam siguran da li je pozvan i naknadno na neki spisak od 24. Tu je bilo mnogo otkaza i povreda, kao što uvek i bude. Uglavnom, šta je poenta? On ga je video na utakmici i rekao je, vidi ovako, ja vidim da si ti ovde ono što bi rekli floor general, ali ti to ne možeš da budeš u reprezentaciji. Igraćeš kao pomoćni play TEU, rotiraćeš se sa Pefijem, bit ćeš zadužen za odbranu da čuvaš protivničke, najboljeg protivničkog spojnog ofanzivca, i za razliku od Kragujevca, često ćeš se nalaziti u ćošku. Moraš da mi pogađaš trojke iz kornera. Evo ti sveska i zapisuj mi to. I prošlo neko vreme. I sledeći put kad su se vidjeli, Jovke je donuo svesku sa svake utakmice zapisanim trojkama iz kornera, situacijama šta je preko ruke, šta nije. I našao se među 12 i dalje znamo kako Jovićeva karijera do dan danas ide. I evo, pazi, da ga nismo izvukli iz naftalina sa... Čovjek nema pola leđa. Jel bismo vidjeli medalju u Manili? Tako da uvek možeš da budeš u bilo kom sportu Stefan Jović i to je pohvalno. Znači, ovo što selektor radi je stvarno jedino što nije upropastio u poslednje vreme, jeste to praćenje igrača iz domaće lige. Da, je istina. Znaš, kao, jeste, ali to moramo je da ga podržimo, zato što je dobio ugovor u 2026. Jeste, sad je to konačno, bilo je dileme zvanično. Ja se nadam da ćemo da odradimo ovaj turnir, da se još nekim imenima zahvalimo, pošto svi hoće da igraju to prvenstvo sad posle 24 godine. I onda, znaš, bio ovaj tu igra 3 godine za reprezentaciju, ovaj 5, ovaj 7, nije,
hoće da se upiše na turniru. Ja se nadam posle da se ne obrukamo, da napravimo neke zahvalnice i onda sledeći ciklus da uđemo uramite sa... dresove, samo uramljeni dresove. To, ko vučela, uramljeni dres za 100 utakmica i Nevada sat. I to je to. I to je. Tako da, evo, bio je i Slavko Perović se našalio, kad već spominjem utakmicu Radničkog i Čukaričkog, kad je Severina dao gol, kaže, razmišljali smo kako da ga častimo. Ali, eto, Radnički stvarno, ne samo zbog rezultata, zbog prikazane igre, od 100 ljudi do 10.000 ljudi u petostručili su posetu. To, mislim da je to poenta, znači da može. U ovoj Srbiji, gde svi nešto kukaju, oni nisu kukali, oni su radili. Tako je, samo u jednom momentu je Feđe zakukao, samo u jednom, ali razumijem čak i da je to bilo u afektu i onako iz neke tuge, ali to je nakon tog polufinala kupa kada je Said Koraćel u završnici utakmice dao gol. Tako da, ali zaista svaka čast Radničkom i ja im želim svu sreću na žrebovima i na i da što dalje doguraju. 0-0 je tu bilo na toj utakmici, utakmica koja se igrala istog dana, nešto kasnije u Kruševcu. Kaže, izvini, imam detalj baš, pošto su me zaustavili ljudi na ulici, imam tu jedan, kako sam sad, privremeno sam promenio adresu, pa ima jedan supermarket gde smo dobili i nove slušalce, ali su to onako slušalci kladioničarskog tipa, znaš, ono veče, leto, i sad se ljudi čude kako Radnič, kako utakmica naše lige Radničke ovdje nije gol 3+, veš, kako, kom što ja sam fiksio, pa, ne može svaki put. Ali znači digli su nivo oba kluba. Jeste, eto da, i to je pohvala na neki način. Jeste, apsolutno. Navikli smo njih da mora pljuštati, razumeš, da 0-0 je zaista nešto netipično. Ove sezone za Vojvodinu i za Radničke, pogotovo za Vojvodinu od Oskar Bandovića, pa čak i sa Rankom, je bilo danas ono kao, vrlo su retke utakmice 0-0, vrlo retke. Da, da, ne samo 0, nego da ne daju gol, a i da ne prime, mislim svakako. Čini, otišao batak. Da, pa istina. Šta da se lažemo. Napredak Crvena zvezda. Crvena zvezda je na gostovanju u Kruševcu imala 6 bonus igrača u startnoj postavi, od kojih su dvojica zaslužena za sva 4 gola. Uroš Sremčić je bio dvostruki strelac, a Nikola Knežić je postigao jedan gol i upisao jednu asistenciju, čime je onako zaista otvorio jednu, ja se nadam, lepu priču u Superligi. Što se tiče Sremčevića, njegovi prvi golovi za Crvenu zvezdu, a Knežević je bio odličan na pozivnici Ofka Beogradu. On je tamo postigao 4 gole, zabeleže čak 12 asistencija. Tako da, jedna pa lepa priča u Zvezdi što su dali da kažem, klincima šansu da igraju. Trebalo je možda i ranije, ali i dobro. Trebalo i red je bio i ti klinci mogu da igraju. Jer stvarno Zvezda je uspostavila monopol. Evo, ja sam pričao s Jezdom, jer on je video si vesti, sad ćemo se dovezati, apropo ove generacije kadetske, pa je bilo pljuvanje zašto toliko igrača iz Zvezde. Ja ga pitam, ajde među nama, nisu kamere tu, kaže, ali stvarno, šta ćeš kad su pokupi, to je najtalentovanije zaista, kaže, imaš nešto u Partizanu, nešto u Čukaričkom, ponekog možda u Vojvodini i IMT-u, kaže, to je to, nažalost. Kaže, nema toliko igrača, te kasnije ispliva neko možda u Kragujevcu, ali kaže, nema, ja bih voleo da ima da to raširimo. Kaže, i oca bi voleo kao selektor, ali nema. I stvarno imaju mnogo klinaca i oni su u obavezi da prave reprezentativce. Ako si već pokupio to, ako imaš uslove, ako se hvališ da si Bayern za Srbiju ili Real Madrid, izvoli. Na kraju krajeva Sremčević je igrač koji je Pixi apostrofirao, rekao je, ja ga pratim još iz Lučana, on sad ne igra, šta mu ja mogu? Isto to je rekao za Kabić, znači poslušali su selektora, Uroš je vratio odmah i to je to, nema šta. Napredak je na raspustu, ne služi u komentar. To traje već, jel? Kad je počeo play-off, jedinu utakmicu koju su odigrali protiv Partizana. I jedino pozitivno je što trener Stefanović uvek uzme bonove Partizanu i što je on sam rekao, imamo naše klince u školi, mora više da se radi s njima, ja ću im uvek dati šansu. I on je poslao neke poruke, on već zna kome. Tako je. Utakmice koje su igrile u petak su bile utakmice iz takođe play-offa, Čukarički Partizan i Mladost TSC. To je ta bila borba za drugo mesto koja je ovom pričom završena. Ovim kolom Čukarički Partizan 0-1, Ksandar Severina, vrlo, vrlo bitna 3 boda u borbi za drugo mesto i pobjeda Partizana na Banovom brdu, što
Nije bilo tako jednostavno u prethodnom periodu. Nije, poslednjih par utakmica najgore partije Partizan poražen na Banovom Brdu. I uspeje drugi put za redom da ne primi gol. Bilo je ponovo šanse, morao Jovanović opet da vadi, ali opet i bilo je da Jovanović vadi pa primiš tri. Ovaj put ili pet, ali pa, ovaj, malo su se stabilizovali, nije daleko je to dovoljno za redome Partizana, ali mislim da je ovo mesto, drugo mesto ipak zasluženo i da bi bilo previše da drugu godinu za redom se Partizan toliko raspadne i ne bude drugi, jer stvarno je Partizan imao dobru jesen, testirao je Zvezdu do nekih granica, naterao Zvezdu da i promeni trenera i više radi unutar kluba i uspostavi neku novu hemiju da bi došla do titula i potencijalne duple krune, tako da mislim da je drugo mesto za razliku od prošle godine ove godine potpuno zasluženo. I nemo, znaš, to je sad što Partizan uvijek radi, kad gubi onda se raspada, znaš, ne zna da povuče ručnu, a nije ta sezona toliko negativna. Borio si se, dao si sve od sebe, očistio si kadar u određenoj meri, doveo si neke nove interesantne igrače, fali ti malo više trenerske ruke, taktike, mehanizama, ali da je sve toliko crno, nije. Znači, već si uneo si nekih 7-8 miliona eura od prodaje, imaš koga da prodaš, mislim da će, da Partizan neće izgubiti sva tri dvomeča, da će dobiti makar jedan da ode u Ligu konferencija, računaj tu još sve 7 miliona eura, računaj da, otkud znaš, Juventus ima problem, na primjer, sa mora da prodaje neki igrač, ako proda Vlahovića, ti računaj da u Partizan tu ulazi još milion i po, dva i po, zavisi od visine tog transfera. Ako se Aleksandar Mitrović vrati u Evropu, to ti je još, ono, znaš, ako Milenković konačno odluči da ode iz Fiorentine, to ti je još bonusa na tu UEFA solidarnost. I uvek može da se slije novca u Partizan. Ovde se radi o tome samo ko će biti trener, ko će raditi prelazni rok, ali u odnosu na prošlo leto je situacija ipak bolja. To je neko moje mišljenje. Vidimo vest da se Castillo vraća u Šahtjor i pre poslednje utakmice, mislim da je to jedan loš potez. Tu vidimo koliko je za neke stvari značio Duljaj i da je morao da ostane u klubu da mu se izmisli funkcija, jer to je to kad nemaš upravu. Pazi, Dario Srnati je bio na jesenjem derbiju, slavio pobedu s tobom. I da neko kaže, e, Dario, znaš, ok, ti jesi dobar, sigurno, ajde mi napravimo trajnu saradnju i mimo Igora, znaš, ajde da uspostavimo to i to. Šta ti radiš? Tebi taj Castillo spavao mesec dana na teleoptiku, nisi mu našao stan. Pa majku mu. I pazi, da je ostao, na primjer, da je ostao u klubu još godinu dana, Partizan bi dobio procente od transfera. Takva je klauzula bila. A pazi, evo, objavio je Zoran Ivković, Castillo ima platu 10.000 mesečno. To je smešno, mislim, za igrača u Partizanu, koji je pritom došao iz Šahtjera. Od toga je Partizan plaćao 7.000 i Šahtjer 3. Da. Eto. Tako da Kanute na izlaznim vratima, njegov menadžer traži izlaz iz ugovora, vidjet ćemo da li će naći neki klub da plati simbolično obeštećenje, pošto je ugovor 3 godine i Nathan De Medina neće iskoristiti plus jednu opciju, otići će kao slobodan kao što je došao i tako je bolje, jer očigledno tu nešto nije u redu. On se žalio na terenu u Superligi, dao je izjavu za Telegraf. Nije da ga ne razumem, ali mislim, druže, mnogo veći igrači su došli u Srbiju i strani i domaći, power u teren, nemoj da ti da pričaš. Nespreman si, ćao, eto. Tako je. Što se tiče druge utakmice tog dana, Mladost, tako. Lučani, TSC 2-0, neočekivano. Veličković i Varjačić, boga mi, ugasili su nove TSC u Ligi šampiona. Ali moramo da pohvalimo Mladost koja drži do regularnosti, mislim, da poštuje takmičenje do kraja u odnosu na napredak. I njima ništa ne znači. Ali su odigrali fantastično. Proti svih. Tako je. U granicama svojih. Oni su Zvezdu, koliko je bilo 0-1, testirali su Zvezdu ceo meč. Da. Znači, sjajna sezona, ne znam što ih je Sivić napustio. Pokušao, evo, mislim, i donekle i uspeva sada vadi Kestenje, doći ćemo i od toga, ali fantastična sezona za iskusnu ekipu Mladosti, još eto, pazi, oni će na Veličkoviću da zarade. Zaradili su pre toga od tri igrača, Sremčevića, Jojića i Gordića. To je ozbiljan novac za Mladost, on je četvrti u nizu, znači da i u zapadnoj Srbiji ima talenta. A ima ih još. Nije on da jedin. Pa ne, on je sad sledeći, pa će onda gurnu novog Čirića ili... Oni baš ne znaju, kod njih igraš ili sa 16 ili sa 36 godina. Znači, nema sredine, kod Neška, to je jedan...
Pa da, ili imaš 800 nastupa u Superligi. Znaš, ono, da... Ako imaš 26 godina, ako si puno snađi, nemoj ideš u Lučano. Nemoj se javljaš nešku na ulici. Ja. Pa tako je, da, ili golobradi ili ovi što već ono gerijatrija. Ne, ja mislim smešno, ali zaista je tako, mislim, ono ili su klinci, stvarno ili su klinci ali, su ovi ono preiskusni. Ne, Smeško izgleda kopira Dragana Đurića, se sećaš ono, znaš, ono Lazar Marković i Saša Ilić. Ne, nema sredine. Razlika u godinama 30. Tako je. Eto, kolo pre kraja, što se tiče play-offa, manje više se sve zna. Partizan ide u kvalifikacije za Ligu šampiona, TSC je sigurno treći. E sad, čeka ishod finala kupa kako bi znao od kog kola kvalifikacija kreće. Radnički je matematički obezbedio izlazak u Evropu bez obzira na ishode poslednjeg kola. E sad, Vojvodina, to je još jedino pitanje. Vojvodina, ukoliko ne osvoji kup, moraće da pobedi Mladost na svom terenu i osigura mesto među prvih pet na tabeli, a Čukarički može do Evrope jedino ako u poslednjem kolu na Marakani pobedi Zvezdu, a Vojvodina ne pobedi Mladost u Novom Sadu, takođe uslov je da je Zvezda osvoji kup, tako da za Čukarički jako teško mogu do Evrope, ali eto, all in, pa šta bude. Pa nisu zaslužili, ako mene... Ne, apsolutno nisu. I da, moram da čestitam gospodinu Kerkezu trofej. E, da. Čovjek o kog su se ogrešili. Jako su se ogrešili i drago mi je što je osvojio, sa Botevom je osvojio trofej i to je zaista... I to nije ni malo lako, zato što i Ludogorec i klubovi i Sofije, mi znamo da to prvenstvo je sve osim regularnog, mnogo veću logistiku imaju, to je koliko god nekom čudno zvučalo, bugarski kup sa Botevom je ogroman uspjeh. Jeste, jeste, zaista, i čoveku koji je, baš su se ogrešili od njega i zaista iskrene čestitke, mi smo ga ovde mnogo, mnogo hvalili smo ga i u periodu dok je on bio trener, mi smo bili na Areninoj akademiji i tu smo pričali o njemu, zaista neko ko je... I kad mu nije išlo, apsolutno, rezultatski mi smo ga hvalili, jer smo znali da ako ode šta će se desiti s Čukom, čak smo i to nažalost pogodili. Da, tako je. Tako da, zaista sve čestitke i ono što mu ja želim je mnogo, mnogo uspeha, a nadam se da ćemo ga gledati u našoj ligi ponovo i da će biti još uspešniji, a zaista je bio, imao solidan, nego dosta dobar uspeh. Vojvodin i Radnički znamo da će neko da gleda u Evropi, da imaju svoje navijače, i ono što treba reći je da se Radnički oprostio od Čikadače, starog i ovako kakva, i da sad on mora, malo je to loše za klub koji je sad usponu što će morati da se snalazi naredne tri godine, rok je do 2027. da se završi stadion. Stadion će biti oko 12-13 hiljada gledalaca, očekuje se lep stadion, nov hibridna podloga, sve super, ali tri godine nije mnogo za klub koji sad baš može da napravi baš mogu da naprave tu atmosferu. Mislim, ja verujem da će on je neki način i napraviti, ako budu, ne verujem da će sad Feđa ostati tri godine, to nije realno. Pa sam htio da kažem, da li će Feđa biti ono Arsene Wenger, Radnički iz Kragujevca, da im sagradi čovjek stadion i da, on, i dalje, da ih izvuče iz toga. Ja bih voleo, ali ajde da kažem, ali ako budu birali trenere na taj način, oni će svuda puniti stadion. Kragujevčanima videli smo, nije problem nigde da putuju, samo treba da se snađu da bude pristojan termin. Da. Pristojan termin i što bliže opet, da ne moraju da... Pa to sad, to su neke stvari s kojima se licitira. Doći ćemo i do toga, novi superligaš je Jedinstvo iz Uba, koje će izgleda igrati svoju utakmicu u Lazarevcu. Zato što se njihov stadion takođe sređuje. I eto, Lazarevčani će imati ponovo priliku i gleda jedan superligaški tim. Nije zvanično potvrđeno koji ništa u ovoj državi, ali mislim, mene, znaš, ono, još uvijek čekam vest da se objavi negde da se finale kupa neće igrati u Loznici. Znaš, ono, toliko da, je ne to, mogu da verujem da se prodaju karte u prodaji. Ono, sve čekam. A nisu u prodaji. E, to je ono što sam čekao. To je najveća sramota. Što ja sam juče gledao, danas zaista nisam stigao. Ako si je danas u prodaji, onda greši. Ako ovi mi kažu Polimanu da su dobili karte, da im je sređen. To je preko kluba. Ne, čekaj, nemoj mešati babi žabe. Ne znam, nisam ispratio, ni meni se hvale kako imaju... To je, znači ovako, svi nosioci sezonske karte su imali pravo da u klubu, i ko je kupio kartu, ne znam za koje utakmice, protiv Čukaričkog ili već šta su igrali, da, protiv Čukaričkog mislim da je to bilo, imali su pravo da zamene kartu svoju za, tačnije da dobiju kartu za finale kupa. Uz organizovan prevoz, uz sve, znači ima naravno i koji će ići svojim prevozom i organizovanim s klubom i tako dalje. Znači, to je što se tiče Vojvodine.
Crvena zvezda nije objavila na koji način se dele karte za, za finale kupa, znači nema nigde objave, a Slobodna, znači to je sad jel boč, da kažemo nisu bočne tribine nego ove krajnje tribine, a zapadna tribina je, je predviđena za ljude iz Loznice, iz okoline, znači kažemo neutralne posmatrače koji bi van organizacije klubova, to je ono što organizuje Fudbalski savez, došli na utakmicu. Međutim, juče naš dragi Boris nam se javio, ovaj, puno pozdrav za njega, čovjek koji nas uglavnom javlja sa odbojke, ali evo, hteo je da gleda, da gleda kup, i rekao, ja ne mogu da pronađem kartu u slobodnoj prodaji, ne postoji nigde. I ja sam tražeći i kopajući bespućima interneta došao do teksta sa jednog lozničkog portala gde, koji zapravo napada Fudbalski savez i kaže, ali ljudi, gde su karte? Znači, rečeno je da će jedna cijela tribina biti i sad ih nema. Znači, i to je ono što još jedan onako, nakon onoga u, sa rukometom u Novom Sadu koja je bila katastrofalna organizacija saveza oko podele karata, evo sad ponovo se dešava to i ovde. A dešava se zato što radi isti ljudi, tehnički. Isti način razmišljanja. I zato dolazimo do ovoga. I sad ti opet imaš, znači imaš policiju koja se ekstremno buni što se ide u Loznicu. Koliko sam shvatio iz priče sa njima i s ljudima koji su razgovarali na tim sastancima, problem je što je jedan put vodi samo ka stadionu. Znači, jako je nezgodan dolazak dve navijačke grupe. To je prva stvar. Pritom ti moraš ogromnu količinu pripadnika policije iz Beograda, Novog Sada i tako dalje, Kragujevca, da sručiš u Loznicu. Znači, mnogo bi lakše bilo u Beogradu, gde ti je stacioniran velik deo, velik broj policije. Znači, malo njih bi moralo doći sa strane. Ovako svi moraju da dođu sa strane. Znači, logistički je ovo nezgodno. Ali mi je sa druge strane drago što je struja u Savezu pobedila i rekla ne, mislim, jasno i zašto, da bi se opravdala investicija, mora da bude na tom stadionu. Znači, inače, ništa drugo neće tu igrati. Znači, to, čekaj smo ga pravili. Tako da, treba da se igra, ali je problem što organizacija je jako loša, ljudi ne mogu doći do karte. I šta onda imaš? Imaš zatvorenu utakmicu, imaš bubble koji opet nije napravljeno za ljude. I to je to. Napravljeno za... Pa, eto, ima džabati dobro ideja, ajde da se negde igra, da... Pa, i to je okej. Okay. Znači, navijači jednog drugog kluba, meštani, znači da se napravi jedan normalan fudbalski ambijent, ali onda daj sve od sebe da sprovedeš to. Ali ne vredi ti, ne možeš... Znaš kako, jedina je, znaš šta je jedina uteha, kad su već ti stadioni napravljeni, da jednog dana, prosto, mi smo u nekoj tranzicionoj fazi u futbalu, znaš, podloge, pravljenje stadiona, vidi dosta klubova da ne može da se igra dekadentan futbal, više klubova pokušava da igra, daleko je od toga potrebno nivo, ali ja mislim da futbal ide u nekom pozitivnom smeru, i posebno s ovom količinom talenta negde od generacije 2005. nadalje, i prosto se menjaju profili igrača koji su potrebni za seniorski fudbal i mislim da je to dobro. I jednog dana ako se promeni neke stvari u državi na neki način da se normalnije funkcioniše u bilo čemu, samim tim će fudbal neko reći ok, iza ovih su ostali ovi stadioni, sad ajde vidimo šta je dobro za, ne znam, finala kupa, šta je dobro za mlade reprezentacije, pa onda, znaš, igra neka reprezentacija kadetska, igra, ne znam, u Loznici, ova omladinska u Zaječaru, ovaj vamo, ovaj tamo, pa reprezentacija protiv nekog slabijeg protivnika, prijateljska tamo, ovo tamo. I tako onda da se zna šta je šta i da napraviš neku normalnu priču. Znaš, nije to, nije loše što to postoji, treba svuda da imaš stadion. Ne, nije sporno, ali sporno recimo, je organizacija. Šta je mnogo, pa, naravno, što je mnogo recimo bitnije od samih stadiona? Oni će doći kad dođe, to je potrebno, potrebno. Ja, recimo, Savez treba da napravi akciju upravljanja pomoćnih terena. To je mnogo bitnije. Školski i pomoćni teren. Školski i pomoćni, jer ti nemaš, znači, a što su ovi prvi tereni nekih ekipa? Zamisli kakvi su tek pomoćni na kojima se trenira. Pa šta onda trenira i šta drugo da igra? Pa dobro, imaš ekipa koje nažalost treniraju na glavnim terenima. Pa imaš i to. Znači, treba akciju na nivou države da se srede pomoćni teren. To nije ne znam koji novac. Tako je. Na primjer. Apsolutno. Ja bih to pokrenuo. A u svakom slučaju ja jesam za da vidimo te stadione. Videli smo da u Leskovcu lopta lepo ide. Da. Ajde. Kod toga kad je Bugarima bilo u nogama. Pa, da.
Zašto ne gore, prvo se setio one utakmice Dubočice koju je Arena prenosila na otvaranju stadiona, ne reprezentacija, ali eto, da. Ne, jako, mislim, ali to je, pričao sam prošli put sa Vukom, to je taj način razmišljanja koji je u rukometnom savezu, nažalost i u fudbalskom savezu, znaš, toliko imaju dobru nameru, ali realizacija se toliko zakomplikuje. Pa znaš, to trebovanje karata za ovaj rukomet, pa to je sramota što Spence nije bio pun. Znači, ti si zakomplikovao maksimalno, znači, morate se prijaviti putem maila, pa onda morate ići u kancelariju za omladinu i sport da tamo preuzmete karte. Pa ako ne možete tamo da preuzmete karte, onda možete posebnim javljanjem na ovo, daj, nemoj me zajebavati, znači. Da, to su, bar to su stvari koje se lako rešavaju i koje može i budala da reši ako želi, ono, da uposliš, ali no dobro. Sve u svemu, aj sad kad smo došli u priču, šta čekujemo od finala kupa kad smo zagazili u to, pošto idemo na play-out, na nepopularniju stranu? Pa, ja očekujem kvalitetnu utakmicu i golov. Ali, mislim, Zvezda je favorit. Stvarno ne mogu da... kako, mislim, očekujem da Vojvodina bude u igri, ali ne mogu da kažem da vidim trofej. Ne vidim ni razbijanje teško. Vojvodine, ali ne vidim ni trofej. Jako, teško, mislim da to... Znaš, nekako mi liči da će ih slomiti u posljednjih 15 minuta ili potencijalnom produžetku. Pa to. Pazi, na primjer, eto, ako je jedna od nekih parametara po kojom možemo posmatrati utakmicu u Novom Sadu, gde je Vojvodina bila bolja i imala tri dobre šanse, koje jedna je bila stativa, drugo je Glazer zaista dva puta skinuo odlično, ali je to zato što im je to Zvezda dozvolila sa kombinovanim sastavom gde nisu zapinjali posle onog derbija gde su se tako oni istrošili. Znaš, sad Zvezda sad igra rekreativno, pušta ove mladince, čuva najbolje igrače i sad se oni, mada pazi, ima tu jedna stvar koja se isto desila Milojeviću kada je 2019. rano rešio prvenstvo, samo što je tad igrao finale kupa s Partizanom i kad su dobili Partizan, pa ništa ubedljivo, znači 2-1 je bilo tada, Savoj je tek došao, ona ekipa u haosu, oni su izuzetno pocenjali Partizan u kasnijem finalu, rano su se raspustili, vidjet ćemo da li su nešto naučili iz toga, trenažni proces nije bio dobar, pa on je, znaš, ono Vujadin Savić malo igra, malo navija, remeti atmosferu, gardisti i ta priča, i oni su se, vidi, da nije Đoko Ivanović bio starter za Partizan, nego neki igrači koji je Savo možda kasnije, ono je moglo završiti 0-4, razumeš? Tako da, ajde da vidimo koliko su oni opušteni. Ali Vojvodina sa svakim u ligi može da bude u igri. Sad, treba im malo sreći, treba im onako Carević da poskida nešto. A da Žadi, Seri i ekipa ubace. Pa da. I recimo, ja mislim da ako bi nekako doterala do penala, da bi Vojvodina imala šansu. Pa vidi, da. Ali treba da dotera 120 minuta. Znači, sa Zvezdom izdržati. Imala bi, veća bi bila šansa da su pravila kao do polufinala, znači X da, i... Odmah, da. Pa dobro, da, mislim, jebi ga, onda do finale, ipak finale. Vidjet ćemo, ja verujem da će Zvezda pobediti, mislim, zaista ne ide na koji način Vojvodina to može, ali ako pade neki rani gol, pa to bude, se stisne se, ako ne bude gluposti u komunikaciji u zadnjoj vezi, u zadnjoj liniji, apsolutno. Očekujem da ih dobro testiraju i namuče, ali ne i da osvoje, to mi je, eto, problem. Moj savet je, nemojte plasirati lopte Glazeru po zemlji, nego šutnite to momački, unesite ga u go i to, tako možete dati go. To po zemlji, čovjek ima jako dobre refleksije, jako brani nogama, znači ne može biti ni po zemlji plasirana lopta, mora biti silovita. Čita situacije, skraćuje ugao, raširi telo. A krakat je, hvala Bogu, tako da... Ne, zaista, vrhunski. Treba im neki šut Njegoša Petrovića u Rašti svom bivšom. To ili Zukića kao na u Humskoj, jel? To, takvi udarci im trebaju, da. Ali, pazi, ima prostora tu, pošto i Milojević, iako ne igra nominalno s tri pozadi, voli on to da igra u tim koridorima između bočnog štopera i krilnog beka, ima prostora. To je Partizan pokazao, samo što ne može sačuvati svoj gol, ali dakle, kako ima prostora. Tako da, ajmo mi na ovaj play-out. Idemo na play-out, da. Takođe, ostalo je 90 minuta. E sad, postignuti su sledeći rezultati. Železničar Novi Pazar 3-1. IMT Voždovac 2-1. Radnički Niš Javor 1-2. I ostao sam dužan sebi šta je uradio... Da, Radnik Spartak 0-0. Tu teknica
koji zaista ne treba komentarisati. Znači, ni sekunde. Što je ono što je Vuk rekao prošli put? Treba uvesti pravilo da se za ovakve utakmice oduzimaju bodovi. Znači, ovo Zemo, nisi napred, nije bilo gogo 4+. Bio je predlog da se ne daje bod za 0-0. Tako je, i to treba da bude. Znači, za ovo Zemo ne može biti bod. Ovo treba te oduzmu bod. Znači, ovo je sramota i za jedne i za drugi. Ali dobro, sve će radnik ispad iz ligi. Što se tiče... Ali na tako... kako bih rekao, tražim reč. Tako bled način su se oprostili od Super lige pred na svojim rečima. Pa, da. Što se tiče ovih rezultata koje sam pročitao, to možda ovo je bilo i najefikasnije kolo play-outa do sada. Treba reći da je Niš svoj porazom od Javora zaista sam sebi zagorčao život i bod u Pazaru je pod obavezno, jer ukoliko izgubi može pasti u zonu baraža za opstanak. Tu bi naravno zavisi od ishoda meča IMT-a i Javora. Što se tiče Strelac, ajde da svaki put, i to je nekako tradicija ove emisije, treba reći da su na Bosić i Obradović su bili Strelci na asistenciju Eliomara, to sam čekao, znači vidi, čovek je legenda Super Lige Srbije, stvarno legenda, legitiman gost ovde, apsolutno. Poveo je Radnički se 1-0 u 68. minutu, sve se dešavalo zaista u drugom poluvremenu, a Strelac je bio ponovo Vukić. I to je to je ona priča koju stalno pričamo vezano za tog momka, zaista... Pa, kad vidiš da neko zna da igra fudbal, a ne ide mu da u tom momentu, samo nađi klub. Tako je. Kažem ti, kad vidiš igrača koji zna da odloži loptu i spoji nekog sa golom, samo je pitanje da li je na pravoj poziciji, da li ima pravu formaciju, znači pozicija, formacija, klub, to su tri pitanja za talentovanog čoveka. Jer ako ti znaš, mora da postoji klub za tebe. Vukić je špicko i kakav je potreban Superligi, i on to već mesecima sad pokazuje. E sad, idemo na IMT. IMT je pobedio Voždovac. Pričat ćemo možda o malo kasnije, ali sad da se malo fokusiramo na IMT. IMT ovom pobedom sebi onako miranje, ali mu treba bod u Subotici. Što mislim da ne da nije nerealno, nego s obzirom da Subotičari su pokazali kako im se igra, apsolutno je realno. Znači, bod treba IMT-u da izbegnu baraž. E sad, ukoliko IMT izgubi u Subotici, a Javor pobedi Železničar, onda će IMT u baraž, a Javor je onda siguran i može na miran letnji odmor. Javor je pobedom u Nišu, to smo rekli, dobili su 2-1. E sad da, ajde da sad ne budem prema njima, moram reći da su veliku pobedu za IMT zaista izborili preko Lukovića i preko Zulfića, koji zaista su, iako je Flemings doveo Voždovcu prednost. Flemings, mislim, tuga je da se jedna takva sezona završi ispadanjem što se njega tiče, ali eto. Pa možda vidi, nije isključeno šteta, da, ali... Da ga uzme neki klub, tako ako je. Su pamet. Tako je. Velika pobjeda za IMT i baš onako možda IMT, pa malo će možda se reći čak i lakše možda nego što se očekivali. Ja sam ipak očekivao IMT u baražu, ali pokazali su da ipak su kvalitetniji od toga. I realno na kraju kad pogledaš tabelu, zaslužuju da se nalazi iznad ove četiri ekipe. I to su u stvari jednim atraktivnim futbalom. Tako je. Sa mladom ekipom. U stvari, oni su iskopirali Voždovac i ove godine uradili to bolje od njih. Tako sa bivšim trenerom Voždovca, koji je tamo možda najveća nepravda u Voždovcu u smislu trajanja mandata je učinjena prema Nebojši Andriću. Jeste, apsolutno, jeste. Pa da, onda tu da pogledaš, imate pravde, da. Pa ovo mi je baš simbolično nekako. Da. Što nije upereno protiv ostalih trenera Voždovca, jer su sve to su ljudi s nekom idejom manje više, ali eto vidiš, izmeni Jandra te pošalje manje više u drugu ligu. Da, što se tiče znači Javora. Javor je pobedom u Nišu se spasao sa eventualnog direktnog ispadanja, a znači u baražu su trenutno, a pobedom nad, kao što smo rekli, Željom u Ivanjici, ide iznad crte baraža i svakako će ta utakmica u Ivanjici biti onako na krvi nož. Ključna, vidi, Voždovac, pazi, Željo nije siguran jer Voždovac tako može i realno je da pobedi Radnik. Da, doći sad ćemo do utakmice Železničar Novi Pazar. To je, ali... I moram samo da pohvalim karakter Javora o kojem smo pričali cijele sezone, o toj limitiranoj ekipi koja stvarno ne predaje. I koja je ostala bez ozbiljnih igrača. Ozbiljnih igrača, ali veruje svom treneru.
I kako da ne veruješ čovjeku koji izgleda kao Legija? Aj reci to. E, imam posle poslednje pozicije kad završimo tabelu i sve, imam jednu rubriku za tebe koju nisam u onoj emisiji. Da, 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 da. Kada mi je upala policija? Da, da, da. Sad, znači, tako, znači, a sad... sad, da, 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 a sad Legija na vratima, ali ne Radom Ćurčić, nego ovaj, pustili ga iz Abele. Da, o, da, Javor, zaista svak čast. Mislim, skidem kap, pazi, ovo je nemoguća misija. Realno baš je bila ne nemoguća. Ali pa, okej, okay, nije još gotovo. Nije. Ali nazire se svetlo na kraju tunela. Znaš kako, ti videli smo po baražima u posljednje vreme, neću da budem nekorekt, jer nisam dovoljno gledao ekipe iz prve lige Srbije, ali ti znaš kad se odanda uđe da mora mnogo da se pojačaš da bi ostalo. I... Pa svetimo se mladosti Gat koja je dola 15 igrača. I opet nisu ostali. I 15 na leto i 15 na zimu, oterali da. Ove letnje, znaš. Evo tako, da, znaš, kad si u baražu, mnogo si bliže ostanku, imaš taj revanš na domaćem terenu, imaš slabijeg protivnika, ali eto, znaš, i taj Javor ako ostane, pa zaista dobije tu hibridnu podlogu, jer kaže, konačno da kreću radovi, rekli su klubovima, ako i ne bude do početka prvenstva, da se prvih par kola snađu, da će to biti u toku sezone završeno za superligaš. Tako da, vidi, malo šta mi je želja u životu kao da vidim Javor na hibridnoj podlozi. Malo šta. A oni će se zabrinuti se onda još, oni će da ispadnu, znaš. Pa da, malo je i to. Oni su stvarno uzimali bodova, ono, znaš, pa Kecu, Ivanjici na onom blatu i pazi kako po onom blatu Bosić i Gojković teraju loptu, ono je fenomenalno. Da neće znati ljudi na ravnom, to je problem. Tako je. Njih dvojica će znati, ali ostali... E sad, utakmica Železničar Novi Pazar. Boga mi svega je bilo. Železničar jeste pobedio. Moraće da uzme bar bod u Ivanjici kako bi matematički izbegao direktno ispadanje. E sad, u slučaju da bude poražen, a Voždovac pobedi protiv Surdulice, Železničar ispada iz lige. Nije nerealno da Voždovac slavi protiv Radnika. Pazi, ako Voždovac... A dobro, to ćemo doći do kad budemo pričali Voždovcu. Železničar Novi Pazar 3-1. Strelci su bili, Novi Pazar imaju crveni karton, to treba reći, strelci su bili prvo Voja Stanković u trećem minutu na asistenciju Darija Grgića, Petković Mihajlo je 1-1, Romanić iz tog penala u 82. minutu o kom ćemo sad pričati i 93. minut Kahvić na asistenciju Romanića, ovaj postavlja konačnih 3-1. Petković je eto postigao pogodak, ali je i zaradio crveni karton. Su utakmicu je sudio povratnik iz tropskih arapskih zemalja. Ja ne mogu da veru. Afričkih, pardon. Pavlilić je sudio utakmicu i nevjerovatno šta uradio. Pa opet. Da. E sad, sad već se postavlja pitanje da li on zaista ne zna ili je zaista čovjek zadatka? Ja mislim da je i jedno i drugo. Što je najgora opcija zapravo, da. Jer... Pazi, ne, jer njemu je uvek loša komunikacija s igračima. On je uvek je bezobrazan. To si dobru disertaciju onda dao kad je da to je taj momenat. Ja što sam bio uživo sam gledao njega i Milanovića, o kojem isto nisam imao prethodno mišljenje neko lepo, a ti vidiš onda kad je Milanović sudio polufinale kupa, to je odmah znači komunikacija sačeka i gledam sve VAR soba, nemoj mi prilaziti, znači savršeno odsuđeno polufinale kupa. Znači za 10, znači da može. I onda vidiš ovog, i opet mu daš, pazi, najteža utakmica, znači prvenstvo je rešeno na mnogim pozicijama. Najteža utakmica za suđenje, utakmica za Srđana Jovanovića je bila Železničar Pazar, ti radiš ovo. I onda se postavlja pitanje šta su sve ljudi rekli o Pančevu i Santraču, i sad imaju pravo, očigledno. Ja nisam želeo da to bude, jer sam video neke druge pozitivne stvari u tom klubu, ali očigledno, mislim da je ovo sramotno, posebno što, ja bih samo prvo pohvalio Novi Pazar, koji za razliku od Kolubare prošle godine nije degradirao play-out. Znali su ljudi da ostaju, znali su najbolji u play-outu, opet su pokazali da može da se igra do kraja, a tek posebno koliko su oni demotivisani da ga igraju, jer su se nadali Evropi. I žao mi je što nisu bili među osam, jer bismo možda pričali o četiri ekipe koje se bore za četvrto i peto mesto, a ne tri. Ali i mogli su to da budu, sami su krivi smenom trenera, ali su play-off odigrali pošteno, pa i ovu utakmicu. Ili sramotan, mislim da penal nije bio. Ne, aj sad, a vidiš, imaš taj jedan moment. Došlo je do tog trenutka, Voždovac je izdao saopštenje,
A sa druge strane, što sad ćemo pričati o Voždovcu, a sa druge strane imaš Železničar koji objavljuje snimak to kada ovaj centrira pa ga ovog pogađa u ruku i piše, kako je rekao, lakat je sastavni deo ruke ili tako nešto stoji u objavi Železničara, znači nisu to objavljali na svojim društvenim medijima, društvenim mrežama. Ovaj, taj snimak i, znaš, kao opravdano je, šta hoćete. Znaš, jeste sastavni deo ruke, ali je uz telo, one po ovom pravilima... Da, ne okej, okay, ali znaš, ide do toga, pa kao, evo, šta hoćete. Na, mislim, znaš, ja bih čutao na njihovo mesto. Jedva čekao da ga dune i da to završi. Mislim... Ali i bez toga je Voždovac sam kriv u prethodnim utakmicama. Ne, Voždovac ne može da kriv Pavlić Ilića, nije Pavlić Ilić kriv. U krajnjoj liniji dalje je sve u njihovim rukama, ali, mislim, nije, ali može da se desi. Znači, i treba reći da je Javor jedan korektan klub kroz godine, ja verujem da će Javor hteti da pobedi. Apsolutno, apsolutno. I da, iako je pobedi, a ti ne pobediš Radnik, ćao. Ako ne pobediš Surdulicu, koja je ubedljiva najtužnija, koja je ono, realno derbi county ove sezone naše lige, nije baš, ali tu je, što ono kao, ako njih ne pobediš, onda jebi ga, Bože, što bi rekao moj drug Daniel, pa onda stvarno treba da ispadneš, pa onda nema priče, on ti nije niko kriv. U krajnjoj liniji, imate, sad ćemo se prebaciti na ovo, imate logistiku, jebate, prvi čovjek kluba vam je predsednik Fudbalskog saveza Beograda, nemoj me se jebavati, znači, i da, znači, oni nisu imali loše suđenje ni na jednoj utakmici. Apsolutno. Pokazali su koliko talenta imaju u timu da su Zvezdu pobedili. Mislim, ne mogli su i Partizan. Pa, mogli su, realno su mogli. I tu je više imao Partizan sreće nego pameti. Mislim, kako ni i u ligi i u kupu. Ma, apsolutno. Al ajde pričamo o ligi koja je bitnija u ovom trenutku. Njim. Znači, sami ste krivi, rasprodali ste sve živo. Trener vam je otišao... Trener je otišao i ispostavilo se da je to bio najpametniji potez čoveka. Jer on očigledno vidio šta se dešava i šta se sprema. Ne može, ali ne možete stalno da imate... To je ono što smo pričali, da im fali neki njihov Taki Nikolić koji zna da igra fudbal, koji bi se uklopio u sistem, da kad ne ide da povuče... Ne može Novevski da bude najiskusniji igrač u ekipi. Ne, znaš, jer, ok, ja pozdravljam viziju, ali ne može non stop, ne može sto klinac. Mihajlo Nešković, mislim, ja ono, mislim. Ne može sto klijenca, ne može, jednostavno ne može. Na, po meni krivac Matijaši, ovaj je... Leontijević. Leontijević, Matijašić, izvinjavam se. Matijašić kriv, znaš što Leontijević je kriv, ovaj, apsolutno, ja bih, voleo bih da sam uva na tom zidu razgovora, kako će Leontijević da objasni prvom čovjeku kluba šta se desilo. Ja bih to voleo da čujem. Oni su bili na polusezoni na tu bod 2 od Evrope. Od play-offa. Od Evrope, ne? Od Evropa. Bili na play-off mesto. Da, od Evrope. Pa mi smo ih videli već viđene u play-offu, ono njihov, naš Voždovac, 7. i 8. Sigurno. To je bila naša predikcija. Tu smo se zajebali najviše. Pa dobro. Mislim da ovo niko nije očekivao. Ali nismo mi, pred početka sezone videli Voždovac tu, Mare Savić, dobar futbal. Ne možeš stalno da rasprodaješ i da očekuješ da će neki, ne mogu svi klinci uvek da ti eksplodiraju. I ne može svaki trener da bude svaki mlad trener da bude Marko Savić. Ne može, slažem se. Koliko god on bio u sistemu. Možda, pa ne, možda nekom treba ozbiljno, treneri su i najmanje krivi. Možda neko treba više vremena. 12, 18 meseci. Ne znam šta su hteli po ovom poslednjem promenom trenera. Dve utakmice pred kraj. Šta si teo ti? To je moralo ranije i to, ali ne onda opet mlad trener. Onda njima je trebalo, to ono kad smo pričali, ja mislim da je negde bilo neko 27. 8. kolo. Ovdje da smo rekli, ok, znamo da imaju talenat, znamo da igraju dobar futbol, sad moraju da pobeđuju kako znaju imaju. Sad im treba neki ono Sivić, razumeš, njima je tu trebao... Taj neki Lalat, one koji ima taj ono honeymoon period, razumeš, ono, to je, kako se zove ovaj je? A, što ga viče... Sam Olardajs. Ne, naš bre, a jer mozak mi je stao, što je bio... Što mu na Lalat na konferenciji u Kruševac pa viče nemoj nešto. Miša Kusanović, nemoj. A to odnaš, treba ti neko ko će dođe, alo ljudi, znaš ono, da posloži. Iskusan, ono, Bart Živan, one njegove fore, alo, Bart, nemoj ne ideš u reku osam. Pa tako je, znaš ono, to je to, bukvalno ti treba Nenad Lalatović da on ima honeymoon period od 5 kola, razumiješ? Znači isto bivši trener možda. Pa ne, mislim, Lalat je svači bivši trener, zato nije, mislim, ne možeš, da, malo je kategorija. Ne, pazi, jel možete usledi poziv TSC ako Žare dođe u Partizan? Za Lalata? Zavis?
a to... A ne može on funkcioniš u Topoli. Znam da, ne, da, ali zamisli da... da a, ja njega želim u Novom Pazaru. Ja njega želim, to, ali on mora, ali to vidi, to je čovjek koji mora da ide na egzotične destinacije. Ademova nasilnička vožnja. O, doći ćemo do toga, to nisam zaboravio. Ovaj, nikako, ali hoću zašli s Voždovcem. Tako da, mislim da saopštenje Voždovca nije na mestu, imaju pravo da se ljute, naravno imaju pravo da budu tužni, da budu besni, da sve sve. Jedan lep, lep projekat zbog mnogo stvari, ali mislim da... je ovde sportski sektor zaista zakazao i jedno veliko, veliko razočenje da smo mi prošle godine imali Voždovac kom je malo falilo do Evrope. Malo falilo. No nije prošle, pretprošle godine, izvinjam se. Da, Linta je bio. Da, da. Pretprošle godine smo imali Voždovac kom je malo falilo do Evrope. I imali smo prošle godine Voždovac koji je opet bio izuzetno korektan. Po prvu polusezona fantastična. I ovakav Brodol, nemate pravo da kukate. Koliko? 4 broda za 6 meseci. Ste normalni. Ne možemo pričati, ljudi. I dalje ima šansu. I što ne gore, ima šansu, treba dobiješ šansu radnik. I dobiješ radnik i treba ti... Pa ako je Duronjić i ekipa napuca i onda stvar, ne znam o čemu pričam. I pazi, na kraju krajeva, znaš, neko mora da ispada. Nije ispadanje iz Lige najstrašnije stvar na svijetu. Ja se slažem. Voždovac i suviš organizovan klub može odmah da se vrati. Kao što se Javor čim ispadne, obično vrati. Tako je. Voždovac, ako ispadne, ubedljivi favorit da... Eto, prilike da osvoje trofej. Pa da, mislim, ali... Ne, a, i slažem se. Oni moraju ekspresno da se vrate. Jer po svemu što imaju... Mislim da čak ovo može biti dobar šamar. Ovo može biti dobar šamar koji može samo da se posloži još ozbiljnije. Naš ono, znaš te timove koje ono čučnu malo pa se onda Jović isto on pazi naravno da se radi o čovjeku koji mnogo zna, koji je radio s ozbiljnim trenerima u Partizanu, s Đukom, s Nikolićem, koji je neki igrače rehabilitovao u Metalcu, koji je dao šansu Lazetiću u Metalcu. Ne zaboravimo, stoji. Ali isto tako i taj Metalac, ne može stalno da ti neko, da ti očekuješ da praviš ni od čega da praviš nešto stalno. Pitaću znači, ja, gde je Metalac posle Leontijevića? Pa evo ispada u treću ligu. Ali ne možeš ti stalno da očekuješ da igrači od 500 evra pobeđuju Crvenu zvezdu i Partizan. To može jedne godine, možda i drugu godinu. Ti treću godinu mora, a prazi, ti prodaješ igrače. Nisu to mali novci od Hekena za Zečevića, za Ivezića, Holstein Kiel. Pazi, Ivezić ušao u Bundesligu. Čovjek 28 utakmica odigrao za Kiel. Ušao u Bundesligu, čovjek bio ono. I hoću ti pa kažem, ovaj, kako se zove... E, ja bih ga još i neko dole igrao, nije bitno, ajde da znam. Hoće ti kažem, znači, ne možeš stalno da očekuješ da se nije Alhemiju. To nije ni Vujošević mogo, mora, i on je nekad morao da, okej, okay, da se uloži, evo ti, jedne godine, ono, Vladoš Ćepanović da ti reši prvenstvo, znaš. Da. Tarens Kinzi, Saša Pavlović, znaš. Ne može stalno... Pritom konstantno prodavanje igrača i ono naš pritom te neki transferi u toku sezone gde ti i u jeku je borba za opstanak ti objavljuješ kako prodaješ dva igrača. I pazi, ja razumem to, i to je pošten koncept, oni njima su plate redovno, oni ne duguju, nisu na lošem glasu, ali moraš da imaš nekada tatu koji će da izvadi iz slamarice ono da sredi krov. Znaš? Što je simbolično pošto igraju na krovu. Ja nisam to namjerno. Ali dobro, sele, odlično. Nasilničko vožnje Ade Valjajica. 2,2 promila. Vidi, ozbilj. Ali pazi, sezona još traje. Igraš utakmicu u Pančevu, majku. Igraš čoveče utakmicu i ti naduvaš 2,2. Ako se neko pita zašto, kako je Adem Ljajić došao do Pazara u ovim godinama, evo vam odgovor na to pitanje. Da, onda kad si natio Rosiju u Fiorentini, kad je jeo Nutellu, pa šta je sve ono bilo na onim treninzima. Pa. Evo vam odgovor na pitanje. Zašto Adem Ljajić nije uradio više, a mnogo, a mogao je, mnogo je mnogo. Znači, i evo zašto. Zato što luda glava koja... Ali ajde kažeš kao, ajde dobro, shvatio, smirio se 33 godine. Ma kak? Ne, pa evo, ko što Milan Gurović ne može se smiri sa skoro 50 a, godina. A to tek! Taj, ali... Pazi, ali znaš, najsmešnije je što je ušao u kodo pojasa u Bermudama kao John Cena, da bi se ispostavilo danas da je John Cena u Beogradu da snima nešto. Snimili ga u kafiću isto u onim Bermudama. Vidi se da je ostario, ali... Ali, a meni se, prvo,
ajde snima Gurovića. Prvo, što se tiče Ljajića, tu da završimo. Ljajić, ovo je za ozbiljnu sankciju. Mislim, neće ga, sobro, kraj sezone i sve to. Mene samo zanima, pa znači 2,2, to je ozbiljna sankcija od strane države. Ne samo nasilnička vožnja, nego i ponašanje prema ljudima i napadi. Tako je. Znači, Adem Ljajić mogu zagledati Robiju. Mogu bi. Zamisli taj paradoks ovog Bambilenda u kom mi živimo. Znači, da tebi igrač koji je doveden da bude nosilac play-off ekipe, da se ekipa u momentu kad je on došao, znači ambicije borbe za Evropu, suma sledeći helikopterom i slično, i on završava sezonu u play-outu sa 2,2 promila, pravi haos na putevima, još će zagladiti Robiju. Možda. Mislim, neće, ali ajde. A da ovo je završi se na drugi su. Da se ne zove Adem Ljajić zaglavio. Verovatno, ali ajde da, ali završi se s najnogicom, recimo. Znaš, ono, bit će neki prijatelj. Neće moći da igra u gostima. E, ovako nije igra u gostima, mislim da, glavno mi je presedeo. Ali, znaš, ono kao, je li moguće, brate? Je li moguće? A moguće toliko boli ona stvar? Ili to nije bol u preponama, nego samo jednostavno lucam, ono, ko struje, ne znam šta će od sebe. Mislim, znaš, sa psihološke strane, jako... Pazi, zašto je, pazi, on je trebalo da ide u Manchester United. Mi zaboravljamo da je Partizan taj novac unapred potrošio i da je Ferguson rekao, neću, a ipak neću Ljajića, Tošića smo uzeli. Tako je, trebao je. Sećamo se njihovog zagrljaja u Novom Sadu, oprošte. Znači, Ljajić je ostajao ono naš pozajnica. Dobro, da, ali bilo je malo i duka zajedno. Kao, zašto, ko zna šta su videli, saznali... Pa bilo je ona priča da ne prati njihove treninge, da su dali jednu šemu da on to nije radio. Pa, to je zvanično, a šta je nezvanično? To je, to đavo sam zna. Tako da, ne znam, mislim, šokiran sam bio, ono, a sa druge strane i nisam. Tako ja, nisam da... što šokiran, ja sam nasmijao. Pa ne, zar opet, Adem? Pa zar, da, je li moguće da što ono kao, brate, ali real? Mislim, je li stvarno moguće da toliko boli ona stvar, da ono, ili kažem, si lud jednostavno i onda je to dijagnoza. Ali dobro. Da li smo rekli kome šta sve treba? Ja mislim da jesmo. E da, nismo rekli za Voždovac. Znači, Voždovac će morati da pobedi ekipu Radnika i da se nada da Javor pobedi Željezničar, odnosno Željezničar, ja se izvinjam, ovo je bila Fjordoskomaška, ovo je pošto je željio da sačuvao svoju glavu u ligi, kako bi spas tražio kroz baraž. To je vidjet ćemo... to, nema šta, Novi Pazar i... Samo su Novi Pazar i Spartak matematički sigurni van baraž. Niš teorijski može da padne, IMT isto. Da. Pa da, mislim, mnogo ima kombinacija, manje više, jel? Ali eto, tu je priča Niš, IMT, oni njima je pobod, ovi ostali moraju da pobede, a da neko kiksne. To je to. Ja bih najavio i ovo poslednje kolo kojem će se superligaški karneval zatvoriti. Kup smo najavili, kup nisam samo rekao termin, znači utorak, a to je sutra, od 20 časova i 15 minuta. Prenos je samo na Areni, koliko ja znam, RTS neće prenositi finale nacionalnog kupa. Oni to objave na dan utakmice. Pa da, ali za sad stoji samo Arena, tako da vidjet ćemo. A i bolje. Možda. Dobro, šta još imamo? To je to. Treba da najavimo posljednje kolo. E sad, što da se meni ovi neki termini malo ovde ne podudaraju, ja ću ponovo kažem FSS Live, jedino dobro što je FSS napravio ove sezone, a to je ova aplikacija. I ovako, sad imamo tu jedan nelogični moment, meni nejasno, zašto TSC i Napredak utakmicu igraju u četvrtak? Zašto se bilo što igrače? Ne znam što se navadi na taj četvrtak. A ne sta, ok, čekaj. Ali ako svi pičkam u Strinina, kad moram da lajam u programu, svi igraju u istom terminu, svi igraju za vikend, zašto TSC Napredak u četvrtak? Mislim, zašto oni ne igraju u terminu play-offa koji svi u terminu play-offa? Moguće da nemaju kako da... Mislim, nelogično je, bre čoveče, šta radite, zašto? Ne znam, neka želja da se ranije završi sezona, otputuje. Pa koja je razlika četvrtak ili subota? Pa ne znam, je li ih vodi, ali ne znam, nije trka. Če idu u Zubenicu? Pa ne, ja bih razumio da je trka na Hungaroringu, pa da ih vodi svoga, ali pošto je u Monaku, onda ne znam. Ovo je to. Ovo je jako dobro. Dobro, mislim da akreditaciju više za to se nećemo dobiti.
ali ne bilo prvo što smo ustrali, tako da idemo dalje. Jašemo ka zapaljenoj štali uvek. Ali ajde objasni mi, ajde budi realno sad. Pa zašto ne, jebam? Pa ne znam. Četvrtak pola sedam, jebe mu mater, pa, jel moguće? Kako? Zašto? Pa bi jedno kola ostalo kraj, nemojte usrati s terminom. Da, znaš, sad se ni jednima ni drugima, valjda ono, aj što pre da, da idemo na odmah, ne znam, jedino mi je to... Pa znam, ali ono... Pa to je sad, ali to je ova država, to su prosvetari, ono koji, mislim, znaš, to je to, razumiješ, to je apsolutno je svuda isto. I ne, mislim, jednostavno, što sam si rekao. Pa to je ono, kome je zaključeno odsena, neki ide napolje na fizičku. Ne pojavio se, da, to je to, buku. A, dobro, ništa. Ajde, hoćeš pisati, piši telefon, ajde, ovaj, tipove. Znači, ako u četvrtak na TSC Areni, TSC, da kažemo, overava treće mesto protiv ekipe Napretka, koja će, eto, doći malo na posetu, u posetu, ovaj, Vojvodini, malo obići tamo lepote, malo do Paličkog jezera, malo tamo rezervat prirode i tako dalje. Verujem da se oni neće puno ovaj zamarati na ovoj utakmici. Znači od 18:30 TSC Napredak, i ti Nikola kažeš šta? TSC Napredak, Keci domaćin, da, daje 2. Ja ću reći 3+. Mislim da je 3+ ovaj onako jedna realna priča u ovoj situaciji, ali dodao bih i Keca, ali ajde, nek bude samo 3+. E sad, to je četvrtak, pa u petak 24. od 18:30 sve četiri utakmice, što je legitimno. I termin od 18:30 petak je okej. Okay. Može i bolje, ali dobro, aj sad neće biti baš Mirko Poledica, koji se inače, ne znam, si video da se oglasio povodom utakmice. Neću, što nemam snage za njega još. Znači ako 18:30 Novi Pazar Radnički, rekli smo Radničkom treba makar bod. Pa ja ću to i napisati. Ja ću reći da je to x2 i 0-3. Ja, gol. Javor Matis, Železničar. Javor, isto gol. Treba im jednima i drugima, nema je drugu opciju. Pazi, ovaj suicidalni moment 3+. Pa, dobro, to je okej. To da. No i pa za dobro to smo rekli. Voždovac Radnik. Kic. Dobit će to, ali ne zavisi sami od sebe. Domaćin 2+. Ako ovo ne pobedite, sinovi moji, zaista vreme je da putujete. Dobro, i imamo Spartak, Suboticu, IMT. IMT, rekli smo, potreban je minimum bod. Je li tako? To sam, mislim, rekao. Ja sam rekao. Ovaj, šta to, 2-4. Dobro, pa ja ću reći, PK2, ma pobedit će. Ovaj, vidiš, ne, mislim da tu nema priče. Ovaj, dobro, to je što se tiče petka. Ostale tri utakmice play-offa se igraju u subotu i putio bih kritiku, isto ovaj put ću biti ja Mirko Poledica, nema potrebe Mirko Poledica da se javlja, a to je da mi nije jasno zašto se ponovo pravi cirkus logistički da Partizan i Crvena zvezda igraju u kratkom razmaku, s obzirom da će Crvena zvezda slaviti titulu. Ne vrem da će Čukarički pogovarati to slavlje, ali zaista čemu to sad, zašto nisu, ako ste već razvukli od četvrtka, zašto Crvena zvezda lepo u nedelju nije proslavila svoju titulu? Posebno što nema rešeno. Da, nije to sad borba, posebno nije to Arsenal i Manchester City, pa mislim i to je bilo rešeno, ali ovo je kao naš. To sam samo 2017. razumeo što je moralo isto vreme da se igra. Da. Tako da, mislim, ne znam, malo mi to nije jasno zašto se opet pravi cirkus i opet pravi tenzija, ali očigledno to tako u ovom narodu mora. Tako da subota 25. maj 18:00 Partizan Radnički Kragujevac. Feđa Dudić zaključava humsku za ovu sezonu. Pa, ne znam, to mi je 2-4. Ja ću staviti 3+. Mislim da će biti goleada za kraj. Od 19:00 Crvena zvezda Čukarički.
A zapravo sad shvatam zašto. Sad shvatam zašto, ja se izvinjam. Zbog Vojvodine. Zbog Vojvodine. Da. A ne, to se mi je palo na pamet, ali onda bi i Radnički morao... Ne, Radnički je siguran, ali to ne znam da li će biti četvrti i peti, je li tako? Pa ne, Radnički ovaj... Pa da, zapravo da. Onda moraju svi da igri isto vreme. Trebalo bi da, svi, da. Mislim. Ali ajde. Ali dobro, ajde. Ajde, ovo je kao bitnije. Da. Crna zvezda Čukarički. Sad. S kojim će sastavom izaći? Pa ću reći... Ma to je prosto titule, neće oni tu zajebavati. Što pa Slavili su s Pazarom igrali 2-2, nema to veze. To je Slavili s Voždovcem 5-0. Pa dobro, zavisi kad. U golovi 3-5 ću samo. 4+. I Vojvodina Mladost. Keci 2-5. Ja ću reći, pa ja ću reći Keci čisto, ali verujem da će pa vidi, verujem čak da će Mladost možda dati gol. Pa evo šta, pobedit će i čekat će rezultat Slavka Mitića i to je to. Tako je. U suštini, to je to. Tablicu neću čitati zato što smo rekli, znači, Crna zvezda je šampion, Partizan je sigurno drugi, TSC je sigurno treći, četvrti Radnički 60 bodova, koji ima dva boda više od Vojvodine, zato svakako mu treba makar bod u utakmici sa Partizanom. Vojvodina 58 bodova, peto mesto Čukarički, šesti sa 57, sedmi su Lučani i Napredak, koji su se, eto, Napredak se definitivno raspustio, a Lučani su uspeli da tu ljagu skinu sa svog imena, da su i oni raspušteni jer su ipak nekog pobedili. Bez obzira što oni jesu igrali dobro, ali naš, ipak, sad kad si upisao neke bodove, ipak se to drugačije gleda. To bi bilo to. Daj da je segment još i izvršavamo. To je to, sve smo rekli što smo imali. Kako se zove, ajde samo prvo što smo pričali, pomenuli smo i samo Formulu 3, opet McLaren u drugoj fazi trke nadoknađuje 6 sekundi. Ponovo dobra trka na kraju. Samo prognoza za Monako, jel misliš da će neko uzeti drugi pol ili... Ne, mislim da nema šanse. Mislim da nema šanse. Osim ako ne bude baš neke greške i nekog, ono, zakucavanja u nešto, mislim da je teško. Dobro. E sad ovako, pošto smo onda pričali o Legi i Schumacherovoj, ja kažem trenera, ti kažeš omiljenu pesmu. Uf, ajde. A čekaj, imaš nešto da si sam smišljao? Mislim, ne bi čudo neki telegraf objavio nešto tako. ne, ovo je meni palo na pamet. Ajde, znači, ajde da vidimo, znači, ajde da vidimo Vladan Milojević prvo. Ma, Vladan Milojević sluša Ivana Gavrilovića. 100%. Presta na sat. Da, ili ona Baki bi free olov na ruku. to je nešto, Milojević sluša tu neku džiberanu, ono teško, sigurno, 100%. Ubeđen sam to, ne, ono, nije možda baš previše mator za desingiricu, ali otprilike je to. Ali on, znaš, ono, kad se izađe negde, ovo je moderno, ovo što svi naručuju isto, ono, džani samo oči da ti gledam, to liči mi na to, ono. Da, to je to, apsolutno, slažemo se. Ovo je da. Samo, ti si naveo bržu, ja sporio. Da. Ajde vidimo, Albert Nađ. Nije život ni jedna žena. Ne znam, ali reći, to mi prvo pad na pamet. Ja verujem da Nađ voli dobar narodnjak, to je sigurno. Onako kad se zacrveni posle čašice... To smo i videli što je on prepevavao. Da. Šta ti kažeš? Albert Nađ... Pa ima i kod njega recimo ih neki, čekaj, osim ko bi onako, on bi ono, znaš, nešto od recimo sina na pijem na eks, ono. Uf. A dobro, ima već ono šljokađi od njega, mislim, ali dobro, da, okej, okay, da. Trezano za sebe, ne znam. To je više za Nađa, ali ako da skače, znaš da... To je to, pa to, da. Dobro, ajde dalje. Ajmo, Dule Đorđević. Ajmo malo sad... Dule Đorđević je jesen u mom sokaku. Dule Đorđević je ono tozovac. Nešto fino, kulturica. Znaš, nije divljanje, nije se novi seljaci. Dule je čak onako nešto Dragana Stojnića. Ono, ili ono mi... Uf, ne bi išao baš toliko, ali, ali, da, ali nešto, to neka stara škola. Miki Evremović pije, ali ne znam što je sve to.
To je to, to je, da, apsolutno, apsolutno, to je to. Ajde, dalje, dalje, ovo je dobro, ovo je dobro. Ne, ako sad ne zaslužimo batine, nikom nećemo. Tomislav Sivić i Neško Milovanović. A ne, pazi, Tomislav Sivić je ljubitelj tamburice, ubeđen sam. Siguran sam u to. Pa dobro da je, nego kad smo već kod Lučana, ne možemo kako bez Neška. Naravno, Tomislav Sivić sigurno, zato su se i razišli, Tomislav Sivić ti je nešto, ne mora biti neka tamburica, neki Zvonko Bogdan, nešto tako. Neki on to neka starogradska, sad ne znam, jednu pesmu da izvučemo. Tomislav Sivić, legende, zbog tebe sam mnoge zore dočekao. Uf, jebem ti. Do, a uf. Uf. Da, ali, potisno sa legende i sećanja, sad sam se vratilo. Pa da, zapravo, tu je da, stižu i 40. To je pesma za Sivića, apsolutno. A Neško Milovanović, o, brate, Neško Milovanović je Stoja, jedan kroz jedan. I zamišli duet Neška i Stoje, ali Neško kad stavlja one cvikere u spotu. Uf, brate. Da, dobro. A ima jedno pitanje, Slavko Petrović. Slavko Petrović. Pazi, Slavko, kad je bio mlađi, ja verujem da tu ima, recimo, od Twinsa Stari Vuk. Twins Sjera, Ojdanić, Stari Vuk. To je ono, znači... Ili ono, nisam majstor da napravim bure, ali sam majstor da osvajam cure. Slavko Petrović je sa manjače krenuli su vuci. Pa to, a pazi, vidi, Neša Twins je bosanac. I DJ, pazi, DJ Krmak i Slavko Petrović, isto, to je kombinacija. Da, to je, Slavko Petrović je sa manjače krenuli su vuci. To je apsolutno. Simo Krunić. Simo Krunić, Zicer, Miljacka. Pa, da. Zicer. Zicer, to je to. I zanesem tom ljepotom. To je to, može. To je real. To je Simo Krunić. To je njegov frizura ga odaje. Znači, to je to. Zvezdan Terzić. Aj, sad da te čuje. Pa ne, za njega je ono... ne znam za njega, ali znam za Milana Borjana. Ajde. Ono, smijem se, a plačem. Mislim, ne boli što nisam znao da te drugi meni prave. Boli što sam zadnji saznao. Aj, oj, Bože. A ne, Zvezdan Terzić... Šef Tanić. Ne, to je učarlina pesma. Učarlina, da. Podsvećena. Ali Zvezdan Terzić je ono komercijalno klasična kukavica i ono, nije, ne ide on dalje od toga. Misliš da je usko grlo, a? Usko grlo, 100%. Dobro, ajde dalje. Familijarno. Feđa Dudić. Uf. Zvezda Tera Meseca. To mora biti nešto tako. Neke, šti, kako ima ono... Au, čudna jada od Mostara grada. To, da, na to sam mislio, da. To ne, mora biti neka Sertalinka, mora biti ono, Meho Puzić, nešto to, mora biti neka, ono, da sečeš vene. Uf, da, apsolutno. Nenad Lalatović. Au, pičko. Ron je rekao nedelja od Džeja, ali... Ali to je, da, meni to ide uz Lalata. To, da, apsolutno, može, da. To je, ne, znaš, mislim, kontaktirat ćemo našeg druga Žinku Mileka koji je više puta u Novosadskom salašu proveo noći sa Nenadom Lalatovićem, tako da, ali verujem da je ta pesma bila na repertoaru. Ne sumnjam ja u to uopšte. Mislim da, da. Imam tu neku setu na kraju sebi. Pogledaš ti, ipak je onako tužan čovjek, da. Setan, da. Šta je, ajde još nekog i da završavamo. Šta naručuje Božidar Bandović? Ja, tu to je. A? Od njega je teško, ne deluje kao klasika. Ne, on moraš da ga nađeš negde. Rođar Ičević. Šta? Crnogorac čovjek. Rođar Ičević, ono, kako se zove, A ja imam tebe. Uf. Na, misliš da, pa to je to, Bando i sluša Vladu Georgijeva. To je taj Sergej, da, jao, da, to. Ne, ovo je baš, ipak je, mislim da je Džeku, znači, ali Rođu Rojičevića mu daj mu od Rođe tri pesme i... Da, ono, dok vozi auto, sluša CD Vlade Georgijeva. To je to, da, za koli knez, vjeruj, to mu je... Aj, dobro, ajde još, jel ostao još neko od ovih živopisnih? Pa Igor Dulje je ostao koji... E, šta bi mogao naruči Igor Dulje? To on nije kafanski čovjek, ali... E, ja imam dobar fazon. Malo je kurvanski, imam fazon. Koji je omiljeni album Igora Dulje? Burek od Dine Metlina. Da sam pekar. Da, ovo je jako ružno, sad slažem strane, ali... A nije, zašto? Ne, zezom se, da, ali okej.
Pa da, a ko je što, ko bi od superliški, to se dobro pije, ko bi od superliški trenera otišao na ovo 50 godina bijelog dugmeta? Pa ne, ma svi. A? Ma svi živi. Feđa prvi. Feđa sigurno. Feđa je pazni, fan pit. I Feđa, i Simo Krunić, i Slavko, to su svi su odrasli s tom, 100% bi ono... Pa bi sigurno, da, to je to, znaš. I to je Vlado Čapljić. A da, pa dobro da se gađa sarajevsku ekipu, je ga pa, da, da, pa kad su, da. Su obeležili Superligu, zaslužen. Apsolutno. Ko je, no, neko prosto, koju pesmu Adem Ljajić slušao dok ga nisu stili na 2,2? To je dobro pitanje. Čekaj, Maja Berović, ono, na riziku uvek ja, to je to, mislim da ništa pametnije nećemo reći. Ove, odlično, ove asocijacije su bile fantastične, zaista, tako da sve pohvale. Ovo je vrlo dobro, ovo je, žao mi što je Vukova propustio, ovo bi bilo, ovo je vrhunsko. Ovo će ići teaser emisije, to je to. Ja bih polako završavao, 9 časova, 21 čas i 13 minuta, realno smo odradili naše momački. Slušajte NBA specijal, slušajte i ovu emisiju. Družimo se naravno ponedjeljka kad sumiramo utiske Superlige Srbije i finala kupa, i onda ćemo još malo pričati, i onda ja mislim da ćemo ići jednu pauzu do evropskog prvenstva, mislim da je to onako, ili ćemo onako, malo ćemo redukovati, možda. Ne, imamo, onda ćemo malo da vidimo nekog i da pozovemo, imamo ova finala evropskih takmičenja, imamo, eto, nismo se, treba da Marko Rojs, Jürgen Klopp, da odamo samo jednu veliku pa priznanju. Pa jednu epizodu ćemo posvetiti evropskom. Pa i Rojs ima i to finale. O Klopu smo pričali ovim emisijama, o jednoj neverovatnoj fudbalskoj ličnosti, tako da isto neki petak kad se fudbalska sezona završi da vidimo eto šta se da desilo. City je v rekord 4 premier lige, mislim da s Fergusonom tamo negde ono plače, ovaj što mu je oboren ono. E za Alexa Fergusona ono od Boris Pužića kvake, ono stoji na uglu prosjeku sličan. Rekorda željan u noći bez sna. Tako da to je to. To je to. Ništa. Da, ja hoću da kažem jednu stvar. Da, dajde, uvijek smo humani na kraju i to ću poručiti. U subotu sam imao čast i zadovoljstvo da se družim sa našim drugarima iz Kuhinje Solidarnosti i svakako ću vas pozvati ovaj put da donirate Kuhinji Solidarnosti da izgureju ove nezgodne letnje mesece koji su pred nama ovaj, sa dovoljnom, mada nikad nije dovoljno, ali sa optimalnim donacijama da može da se napravi optimalan broj obroka za sve korisnike. I ono što su me zamolili da kažem, a to je da je, znači, fizička lica mogu da doniraju finansijska sredstva, i ono što je drugi način kako možete da pomognete, a zaista deluje smešno, ali je zaista mnogo znači, a to sam se uverio kad sam bio tamo u subotu, ovaj, a to je da možete da donirate, odnosno da pomognete time što ćete doneti tegle. Tegle su jako bitne zbog distribucije hrane, ovaj, tog obroka koji dobiju naši najugroženiji sugrađani, tako da ovaj, klasične one tegle od zimnice koje svi imamo ono, po ćoškovima, ovaj, tako da skupite i pravac Vojvode Bojovića, odnesite te tegle. Zaista neverovatno je, ja bih pozvao i sve da budete volonteri crne, ovaj, solidarne kuhinje, makar na jedan dan, i dosta je onako, promenit će vam, ne mnogo, ne svima, ali mnogima verovatno će promeniti pogled na neke stvari i koliko je zapravo malo potrebno u životu da budeš srećan. Tako da mislim da je to onako dobra stvar, mislim da pogotovo mlađima ovaj bih ja to uveo kao obaveznu nastavu. Da, pa to vidi, humanost da bude predmet u školama. Tako da budite humani, budite veseli kao Kyrie Irving kad mu Luka Dončić pusti čik pogodi. Tako da slušajte posljednje dve emisije i malo samo moje izvinjenje, ja nisam navikao da budem za njih setom. Kolovođa. Tako je, ja sam želao da budem Jalen Brunson, ali sam, kao što je Jalen Brunson polomio šaku, tako sam i ja malo podigao regler za muziku više nego što treba. Nisam to osjetio jer sam bio mnogo dobroj energiji što su Đole i Bor, tu što smo pričali o košarci, tako da izvinjenja ako je muzika u pozadini preglasna u prošloj emisiji, to je zato što Stanislav nije bio tu. Ostaviš ih na prehlas. Ali dobro. Dobro je, i bila je zaista kvalitetna epizoda, i ja se opet zahvaljujem našim drugarima. I ljudi, to je to. Slušajte nas i darujte bez okolišanja, i do narednog ponedeljka.
Lako noć. Tako je. Uživajte u narednom periodu, bit će manje utakmica dnevno, ali ekstra kvalitet, evropska finala i evropsko prvenstvo. To je to.